Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani prijatelji, pratite Balkaninfo. Sa nama je danas jedan od najuspešnijih sportista u modernoj istoriji Srbije, višestruki prvak Evrope i sveta u kickboksu i uopšte možda jedan od najpoznatijih i najeminentnijih hodajućih simbola Novog Sada. Veliko mi je zadovoljstvo, a ujedno mi je velika čast najaviti Nenada Pagonisa. Nenade, dobrodošao. Hvala ti puno, bolje vas našao. Zreo čovjek želi da živi za nešto skromno, dok nezreo želi da umre za nešto slavno. Šta je to skromno intimno što tebe motiviše da svaki dan pružaš i dajš malo više od drugih? Pa valjda tam moje odrastanje, to moje detinjstvo koje sam preživao, znaš, dosta smo teško živjeli i ja kažem, moj najveći uspjeh je to što nisam zaboravio odakle sam došao, znaš, i mislim da to jako bitno za sve ljudi koji uspiju u nečemu, da ne zaborave ko su bili i šta su radili, kako su živjeli, jer uspjeh donosi neke stvari koje, neke nove stvari koje kojima se čovjek zaboravi te stvari gde je bio i onda zaboravi na ljudi kojima bi mogao da pomogne, znaš, tako da meni je najveći uspjeh u tome što nisam zaboravio gde sam bio, gde sam živio, kako sam živeo, što nisam zaboravio da sam ja bio dete iz socijalno ugrožene porodice i što ja sad pomažem socijalno ugroženom decu, bolesnom decu i to mi meni je najveći uspjeh mimo svih ovih titula, tako da to je to. U vremenu jedne kulturne degradacije i vremenu kada postoje pilule koje nas otupljuju i ubijaju, ti nisi podlegao stereotipima i nisi podlegao jednom popularnom trendu. Otvorio si sportsku akademiju umjesto kockarnice i brze hrane. To je naravno potez koji je hvale vredan, ali otkud ta izbor nesigurnije egzistencije? Pa vidi, ja kad sam počeo sa bavim kickboksom, to je bilo sa 17 godina. Ja sam, kao što sam rekao, dosta smo teško živjeli. Živjeli smo u kraju gde je bila cvjetala narkomanija 90. godina, znaš, i većina mojih drugara, 80% mojih drugara je otišla tim putem narkomanije, su postali kriminalci. Čak moj najbliži drugar je završio u zatvoru zbog ubistva. Nikad nisam teo da se to kazao na taj način. Možda je nešto me vodilo i sad kad gledam sve te stvari iz ove perspektive, shvatim da je to bio neki sinhronizitet koji me neka ruka, kao da me nekad nevidljiva ruka vodila kroz sve te nedaće, kroz sve te probleme, da se tu kalio moj duh, moje volje, da sam posle uspeo u tomu što sam počeo da radim što sam zavoleo. Ali nikad nisam teo da se dokazao na neki pogrešan način. I kad sam ušao u ovaj sport je bio onako dosta vezivanje za kriminal, za kriminalce 90. godina, jer svi ti žestoki momci su tada da treniraju kickboks, naravno, i voljeli su šampione koje smo imali. I ja sam se sveo svoju karijeru borio da razbijem te predrasude o kickbokserima, uopšte bokserima, borcima, kao kriminalcima. I ja mislim da to me dosta doprinao. Sa 19 godina sam doživio smrt oca, koji mi je bio najveća podrška u životu, i počeo sam jako puno čitam. I interesujem šta je stvari smisla života kad vidite, shvatati da ništa nije večno i da je sve prolazno, da je jednostavno osoba koju danas ima, sutra više nema i da ti ne možeš da uradiš ništa s tim povodom toga. Onda sam počeo da se interesujem šta je smisla života i šta se dešava posle smrti. I to me dosta, ako da kažem, sad malo te teško reći, produhovilo sam, dosta počeo da gledam ovaj fizički svijet kao kroz neke druge oči. To te je verovatno i usmrilo ka tome da naprosto u zapećak staviš materijalne stvari. Tako je. I onda kroz sve to moje odrastanje, kroz sve te moje borbe, sve šampionate koje sam imao, titule, ja sam uvijek gledao tu, recimo na pripremu ponesem 10 knjiga, ono, Otac Tadej, sve te spiritualne knjige, naša religija, budistička religija, hindu religija, sam ovdje jako puno čitam o religijama, da vidim koji je smisao i šta je zajedničko sve te religije. I sad to su dve stvari koje ne može da se poveže, znam šta, očekuje si od nekog kickboksera da je sad našao, ono, čita, ne znam, knjigu od Legi ili knjigu od, ne znam, Tysona ili tako nešto, meni su uvijek interesovali ove druge stvari. Da, mi smo robovi predrasuda. Da, tako. I onda sam kroz sve taj neki životni put, kroz te borbe sam upoznavao sebe. Kroz tu borbu sa sobom, kroz te borbe. Reci mi, Nenade, izvini, vratit ćemo se na ovo svakako. Ti si osoba koja poznaje sebe i koja je prošla taj put samo spoznaje. To je jako teško konstatacija, ali da, trudim se da upoznam sebe. U dvorani koju vodiš i u svojoj akademiji imaš veliki broj mladih ljudi koji su tek na početku puta. I u borilačkom sportu, pogotovo u borilačkom sportu, gde
je borba i prevlast u tom ringu ili kavezu ono što je primarno i dominantno, kako miriš ego tih ljudi? Pa vidi, prvo što ih savjetujem je to da, da rade ono što vole. Ako zaista vole kickboks, da ne ulaze u to kickboks, da ne ulaze u kickboks da bi bili jaki na ulici, da bi bili jaki u svom kvartu, da bi bili jaki u gradu, da bi bili neko nešto kao da bi bili neki tukadži i šibadži, nego ih stvarno smeram da ako vole to, ako zaista vole, i ja ima par momaka u klubu koji to zaista voli, koji to žive taj život, kao što sam ja živeo, da onda ih usmeram u to da jednostavno to nije sport koji bi se pokazivao na ulici, nego da se to usmerava u ringu. Gradimo njih ono, samo disciplinu, samo kontrolu, jedno ko što svaki potest treba da ima. Ali ego svemu tome, pokušavam da to neki moj model ponašanja koji sam ja imao da i njih prenesem. Ja sam uvijek se trudio da mislim da sam najslabiji, verovati meni ili ne. I to mi je bila, to mi je bila uvijek ona motivacija da postavim najjači. Ja sam bio najjači u državi kad sam počeo da nokutiram sve, ali sam ja uvijek se trudio da mislim da sam najslabiji. I stalno sam se trudio da mislim da sam najslabiji i pred svaki meč sam sebi nekim veštačkim metodama nabacivao više trema nego što mi je bilo potrebno. Da bi jednostavno pazio sebe, čuvao sebe i da bi se dao 100% sebe. Tako da njima isto savjetujem to da uvijek budu skromni, da se u porazu, da se u pobedi ne ponese, u porazu ne postidi, i to je jednostavna lekcija koju treba da uče mladi od malih nogu, da se uče na primjeru kako da se kontrolišu, kako da budu normalni ljudi pre svega. Reci mi, rekao si da si u borbe često ulazio sa prevelikim pritiskom, naravno želeći da prikažeš najbolju verziju sebe u tom trenutku. Da li inače borce sa Balkana, znajući naš istorijski kontekst i veliki broj ratova koje smo prošli, karakteriše ona krilatica sa štitom ili na njemu? Da, jedno vrijeme je bilo na majici koju sam nosio, koju sam izlazio među, bilo je i ta nije pitas, to je na grčkom, znači, ili sa štitom ili na njemu, to je bila spartanska izreka. Pa vidi, znaš, ako analizirajući neke te istorijske činjenice, pazite, mi smo imali dva balkanska rata, imali smo prvi svjetski rat, imali smo drugi svjetski rat, imali smo ratove 90-ih, mi smo zadnjih 150 godina, ja mislim smo izgubili, ne znam, preko 20 milijuna, ne znam koliko ljudi je izginulo, to je neki broj 10 milijuna ljudi, ne, jednostavno, znaš, ono, kad to zastrašujuće činjenice da su izginuli toliki broj ljudi, da ti vidiš da su Napoleon Bonaparte još u ono vreme, pa preko Hitlera, pa preko ovih, preko onih svih nekih velikih vojskovođa, vladara, svi su hvalili srpskog vojnika. Da je strašio da ima nešto što drugi nemaju, i to stvarno, ja sam to video kod nas i po sebi i kod poredim sebe, naravno sa ljudima koji se borili za otadžbinu, ali u ringu je borba nešto nepribližnije tome. I ja sam to video kod nas Srba, da taj inat koji mi imamo, i to ludo, ja bi to graničio sa ludošću, znaš, to se graniči s ludošću. Recimo, Srbija ima 250 takmičara registrovanih. U najbolje vreme kad sam ja harao tu u državi, 250 registrovanih takmičara. Rusija ima 450.000 registrovanih takmičara u VAKO federaciji. VAKO federacija je najjača svetska amaterska federacija, priznata je Međunarodnog olimpijskog komiteta i broji preko 3 miliona članova registrovanih takmičara. Znači, Rusija ima 450.000 registrovanih takmičara. Znači, koji to se lekcija njima? Prvenstvo Moskva traje 7 dana, prvenstvo Rusija im traje 30 dana. Kod nas u Srbiji prvenstvo države traje ono jedan dan otprilike. I sad zamisli koje to su lekcije da mi, recimo, kad dođemo na svjetsko i evropsko prvenstvo, 90% slučajeva su finale između Rusije i Srbije. Znači, očetkamo Nemačku, Češke, Beloruse, Ruse, Ukrajince, čita taj bivši SSSR. Amerikanci ne spominja to što mislim. Mi smo uvek u finalu sa Rusijima i uvek je otprilike 60% pobeda za njih, 40% pobeda za nas. Da, to je gotovo egal. Kako? To je gotovo egal, da, to je gotovo paramo. Ali oni dođu i mi uvijek zauzimo drugo mesto sa 12, 13, 15, 20 takmičara, Rusi dođu 50, 70, 100 takmičara i mi uvijek zauzimo drugo mesto. Jedino je problem u brojnosti i što stvarno imaju veliku selekciju i onda naravno bolji kvalitet boraca, ali mi imamo, to je nevjerovatno, znaš, ja to gledam često, znaš, što kažu, mi se nekad borimo na hlebu i na vodi, bukvalno. A smatraš li da je ta sportska glad koju naši borci imaju uopšte neka egzistencijalna glad, jer većina da njih pored toga rade? Evo, ja ću vam reći moj život. Svi sad misle, ja sam mašao med i mleko, i to ja sam zbog toga izdao ovu knjigu koju sam izdao. To su neki momari moji, cijel moj život, nije jedna sportska autobiografija, ali ima i te autobiografije, ali čitam moj život kroz neke memoare. Ja sam dete koje nikad nimao šta da jede, moj otac je ostao bez posla 90. godina kad je pukao Jugoslaviju, imao dobru firmu i onda smo ostali se bukvalno na ivici prosečnog štapa. Mama se borila ceo život, ona bila heroj,
Ali, znaš, od malih nogu znam šta je siromaštvo. I kad sam počeo trenirati kickboks, mene majka terala da radim kao konobar, terala me da radim kao šanker, da zaradim pare, da počnem da zaposlim i tako. Ja nikad nisam teo to, sam osjetio ljubav prema kickboksu. I ovaj, usmirio sam se u to, ali kroz dalje, ja sam 19 godina postao prvog sveta, 19 godina sam postao prvog Evrope, posle samo 2 godine treninga, i onda sam ovaj, sa 20 godina postao prvog sveta. Ja sam otprilike tu 24. 5. godine, od 19. godine prima stipendiju koja je bila nešto ono mizana, bila ne znam, 60-70 hiljada, ali za vreme, u ono vreme za mene to je bilo ne znam ono pojame, znaš, da mogu sam platim stan i znam i se bigarstvo njericu malo koja se žive 5 godina, ali stvarno ja sam, ne znam, sa drugarima, ja sam 25-6. godine bukvalno trenirao na đačkoj pljeskavici. Znaš, kakve su implementacije, ja sam jedini u reprezentaciji koji svi misli da uzimao neku hemiju, ja nikad nisam uzimao ništa, ja nisam znao ništa o tome, meni je to 27-8 godine, nisam znao šta je protein, nisam znao šta je meni koji se, nisam znao ništa u vezi toga. I bukvalno sam živio, bukvalno na đačkim pljeskavicama, znaš, i to sad ovaj, dosta bi se ljudi stidilo toga, ja s toga ne stidim, mislim da to čovjek može da motiviše mlade da shvate jednostavno da su neke životni problemi koji im život donosi u stvari za njihovo dobro i da je njih jača. Mene je to samo jačalo, ja sam teo da uspijem u životu i uspio sam na kraju u tom sportu koji sam se sportu. To je gotovo rokijanska priča, da. Pa, znaš ako, ja sam dosta skroman, znaš, i ne bi sad da se poredim, ali ovaj, sa tako nekim stvarima, ali ne znam, moj život je, recimo, sam još prođem u Americi, sam tamo živeo, ovaj, da sam proživeo kriju, ja sad, ono, ne bih da se poredim, ali, znaš, to su sad McGregor i ti ljudi koji, znaš, dolaze, koji su došli sad i koji su u centru pažnje, mislim da je, ono, da bi bila isto takva priča, to što je Amerika tržište veliko i tamo, znaš, tamo traže neko koji je, znaš, ono, ovako kao što sam ja. Da, i taj Conor koga si pomenuo, koji je u UFC-u i koji je boksao protiv Floyda za 100 miliona, on je na samom početku karijere bio totalno druga ličnost kada je došao u UFC, da imaju ti njegovi intervjui sa Danom Whiteom, kada njegov intervju nije gledalo više od 5 ili 10 hiljada. To je danas ono što zbog čega sam se malo povukao iz javnosti i iz sporta, jer, ovaj, jer to je sve tako postalo onako neko primitivno, postalo varvarski, previše, jako primitivno, i te konferencije za štampu, i meni, ja nikad nisam, za mene, mislim, za sve nas je gospodin, jedan veliki gospodin i najveći svemu tamo bio Muhammed Ali, on je na fin intelektualno način tebi ubio psihu. On nije te vređao, nije te psovo, nije, znaš, šalio se, zezao se, bacao rime i tako neke stvari. A je to sve sa poprimljene neke dimenzije koje su katastrofalne, koje prvo ruže sliku sporta, ruže sliku sportistima, da ti deci daješ pogrešan utjecaj da psuje, da pokazuje srednji prst, da govori ružne reči, to je jednostavno loše. I zbog toga sam izašao svega toga, jer jednostavno više ne, ja se ne poistovećam više sa time. Ja sebe vidim kao nekog koji ima ogromnu odgovornost prema mladima u Srbiji, jer ako se ja ponašam tako loše kao što se nastavni borci ponašaju, moje deca će se isto tako loše ponašati, ono šta će, odnosno ta deca koja sad mene prate, i šta će onda ovaj moje deca, u kakvom će svijetu ja ostaviti decu sutra, moju decu, ne želim da moje deca žive u takvom svijetu. Tako da se jednostavno krenuo neki drugi put koji je mnogo teži, neku drugu borbu koja je mnogo teža, a to je sa ovom surovom realnošću danas, kakvu imamo, naravno, s čime nas sve bombarduju medijima i u medijima, tako da ovaj, naravno, da sam živio u Americi, vjerojatno bi bilo ovaj, materijalno mnogo više, ali vjerojatno duhovno stranu, recimo, onda mnogo manje dobio. Kada govorimo o duhovnoj strani, kada si baš pomenuo Ameriku, u Americi je poznat primjer njihovog slavnog, nažalost, rano preminulog ili poginulog atletičara Steve'a Prefontaine'a. Da. On je bio četvrti na olimpijskim igrama 1972. ali je poznat po tome što je pored tog svog sportskog uspeha i sportskih postignuća, čovjek koji je imao velik intelektualni uticaj na društvo i njegove izreke i njegovi motivacioni citati danas stoje na koleđima. Može li se očekivati tako nešto u Srbiji kroz dogledno vreme? Pa ja sam iskreno nadam da može. Evo ja sam, sad ono stalno ja, ne volim to, ali ovaj, ima mnogi sportista koji se pokazuju dobar primjer današnje omladine i koji se trude nešto da urade, ali ne mogu dobiju ovaj, medijski prostor, jer u mainstream medijima su obično loše primjeri da se naša deca poistovećuju s njima i da se društvo pravi, ono, ja to kažem, ovaj, idiotizacija, znaš, to se, sad trenutno se dešava idiotizacija kroz parove zadruge, to sve, ovaj, ali ima dosta primjera sportista, ja se trudim samo da budem takav i da edukuješ jednostavno decu, da ako on baci plastičnu flašu na ulicu, ovaj,
da će sutra prekosta neko ko je njega video, neki klinac koji ima ono zrno i oni će baciti, a sutra će on imati dete koji će šetati tim ulicama i bit će zatrpan sve smećem jednostavno. Ja sam jedan čak i čistio, šetio sam kjera pa sam skupljio plastične flaše, znaš, jednostavno nije mi teško da svojim primjerom pokažem, treba da budu normalni. Apsolutno i moraš biti uzor u svakom vremenu i u svakom trenutku. Reci mi, sada si sa jedne strane koliko toliko materijalno obezbeđen, ali je bilo puno trenutaka u kojima je i tvoja egzistencija i egzistencija tvoje porodice zavisila od toga koliko će tvoje ruke biti učinkovite i brze u ringu. Kako su tvoji prijatelji, tvoja deca, supruga, tvoja majka uopšte posmatrali taj deo? Kada ulaziš u ring spreman da nekog povrediš, da bi njima omogućio bolji život? Pa, ja kod sebe najviše volim što sam ja uvek ulazio u ring da, nikad nisam ulazio u ring da naudim protivniku. Ja sam uvek gledao to kao jednu vrstu umetnosti. I mislim da to mene izdvojilo od drugih boraca. Sad, to je moje subjektivno mišljenje, ali slušajući drugi kako iznose svoje mišljenje o mojim mečevima, ja mislim da je to bila jedna vrsta umetnosti. I stvarno sam se trudio uvek da gledam to na, kao jednu vrstu umetnosti, da nikad nema neke loše misli, neke loše uvrede, bilo kakvih svađa, nego uvek je to bilo čisto sve sportski na kraju. Čak i kad ljudi nisu trebali da se pozdrave, sam ja sam na kraju uvek pozdravio, zahvalio sam na borbi i rekao mu svaka čast. Mislim da je to jako bitno i da u svemu tom imate podršku porodice, jer često u mojoj karijeri se dešavalo da često izostane onaj finansijski moment koji bi vam pružio dalju mogućnost da se bavite nesmetano tim što volite. Nego da se posvetite u potpunost. Tako da se posvetite. Da. Ja sam, hvala Bogu, imao podršku porodice u smislu da sam imao jako puno ljubavi od mog oca i od moje majke i brata i sestre. Iako se majka i sestre nisu slagale s tim, otac me je podržavao. Mislim da to je jako bitna komponenta u svemu, ljubavi, koliko god da delite, ne možete da potrošite. I to je jedina stvar koja ne može da vam sve to se pomrži, koja se samo uvećava davanjem. Ja sam to naučio pored svog oca i danas tako ja živim. Ali, Bog uvek, sam možda zvučio previše religijizno, ali život ili Bog, kako nazivam, uvek ima plan za sve nas i sve je sinhronizo, znači i u tvom životu i u mom životu i u životu neko tamo trećeg, petog. I sve što se dešava, sve te teškoće koje mi imamo, moje saznanje, moj zaključak je da sve, da recimo te stvari koje su meni rešavale u životu, teški trenuci, a bilo ih je stvarno jako teško, da iz ove presvede gledajući da se u stvari tu kalio moj duh. Jer to je nešto, kao da je povezano sve nekom crvenom niti, sve je sinhronizovano i tačno tu da ja sam mislio da će niti pući, da sam ja bio na ivici, da sam teo da se ubijem, da sam ono plakao, da sam bio gladan, žedan i sve to. Tu se jača moj duh. I zbog toga sam postao, ovo što sam napravio, sam taj uspjeh u sportu koji sam napravio, jer sam naučio da se borim sa svim tim problemima koji mi je život donao, koji mi je Bog donao. Tako da to sve bilo za moje dobro. Reci mi, Nena, da ti si imao tu sreću koju nemaju mnogi, da porodica bude uz tebe, da imaju širok i otvoren um i da čak i ako se ne slažu u potpunosti sa onim što radiš, to poštuju i podržavaju na neki drugi način. Da li je bilo nekih komentara javnosti ili ljudi koji te površno poznaju, koji recimo nisu baš zasnovani na pravim činjenicama, tiču se normalaca koji gledaju čoveka koji je puno jači od njih, kakvi oni nikad neće biti, zna šta sve to povlači sa sobom? Pa, znate šta, u Srbiji, ono što sam ja zaključio iz dosadašnjeg rada u Srbiji, mogu sve da vam oprostim, ne mogu da vam oprostim uspeh. I u Srbiji je mnogo teže uspeti nego nekim stranim zemljama. Vi meni verujete da sam boksao u Australiji posle meča, čovjek koji gleda moj meč u Sidneju, ja šetam sutra, dva, tri dana posle meča, čovjek me bio na mom meču, on je meni prišao da mi poljubi ruke, čovjek je doktor, neki tamo stomatolog, sreća sam se bradicima, on je se bio sa ženom, da sam meni da došao i uzimam čovjek ruke, znamo, ljubi mi ruke. I govorim, ja sam gledao tvoju borbu, ja sam morao da drago me što treba samo da ti poljubim kako si boksao. Ja to u Srbiji ne želim da doživim, nego nešto nisam doživio, da ti neki ljudi koji stvarno, kada je odbuksu neki dobro meč, da te pohvali, nego uvijek to ne postoje neka začkoljica, znaš, uvijek, on je uzeo hemiju, kao nije treba, znaš. Stalno imaju ljudi pokušavaju neki način da svoj neuspjeh opravdavaju, ne znam, nekim blaćenjem tebe. Ja sad to komentarišem sa Novakom Đokovićem. Pazite, vi sad imate ono Novaka Đokovića koji je trenutno najpoznatiji, najbolji sportista, ja ne znam, svih vremena u Srbiji, ali svetski sportista. I sad, ono kad je prešao na to vegansko ishranu, pa kad je počeo da pada. Ja sam slušao komentare u mom okruženju
Ja sam, znaš, kad sam vidio da je revoltiran, toliko da sam ljudima rekao, čekaj, bre, ste vi normalni? Pa znači, vi biste isto to da ja iskuvate i izgubim meče, biste mene pljuvali isto. A sad vidite, samo mi pljuvate njega. To je najveći sportista koji trenutno postoji, koji proslavio Srbiju. Posle Nikola Tesla možda najviše, ono, zbog koga se Srbija, zna se gde je Srbija. I sad kad vi imate primjer da mogu Novaka Đokovića pljuju, a pljuju ga ljudi koji su neuspešniji nego on, onda vi shvatite kako mi se temu živjeti. I među kakvim ljudima. A zašto mi imamo te primere na, može se slobodno reći, na dnevnoj bazi da neko omalovažava tebe i da ujedno očekuje da će se on zbog toga osjećati bolje? Mada je to da neki vidi... Pa to je sad neki, to su sad već stvar za psihologa, znaš, ovo je, nisam, ne mogu doći sad da umu tih ljudi, ali ne znam, valjda, kažem, valjda opravdavaju svoj neuspeh tamo što tako što, mislim, ti kad uđeš na komentare sad, sad zbog ovo to ulici uči poznata, šuvar, gde smo sad, znaš, pa drugari mi pošalju, ne znam, ono kaj, ne znam, link, neka vest, ono, pa kao pogled komentar, znaš, ja ne čitam komentar uopšte, znaš, ali onda kao, drugari mi pa kao pogled komentar, ti shvatiš da, ti možda sad zamisliš da, da neku, kao, neku, neka vest, ne znam, Nenad Pagonis, Marija Šifović, reda Nenad Pagonis, i neko ima, neko je toliko dokon, da on sedi, čita to vest, i onda da on uđe, da otvori se onak i onda komentariše to, pazi, prvo ko to čita, drugo, znaš, ono, pa onda pljuju mene, pa pljuju Mariju, pa pljuju, znaš, ono, kako je, znaš, ono, ljudi se ulaze u svađe nepotrebno, znači, to toliko meni smiješno i apsurdno, ali valjda, ne znam, kažem ti, valjda kupuju sebi neki mali znak pažnje, bitnost u društvu, ne znam, stvarno ne znam, ne mogu da uđem u um tih ljudi, niti pokušavam, niti želim, pravo ti kažem. Da se vratimo sada na onu lepšu sportsku stranu. Da. Puno puta si ulazi u ring i među sportistima važi neka nepisana krilatica da svako ko uđe u taj ring sa tobom i ko stoji sa druge strane, na neki način ulazi u tvoju kuću i tvojoj deci iznosi hleb i hranu sa stola. Da li si ikad posmatrao protivnike na taj nikad, način? Nikad nisam posmatrao protivnika, uvijek sam posmatrao protivnika na način s respektom, čak sam i preveliki respekt nekada ovo protivnicama iz neke svoje lične, kako ti kaže, neko svoj ličnog ono kao taktike da budemo oprezniji mnogo nego što bi bio da nisam tako respektovao. Uvijek sam gledao protivnika kao sportistu, čovjeka koji je došao da pokaže ono što je najbolje zna da radi, to je da boksuje i stvarno ja sam, recimo, 157 mečeva, imao sam 7 poraza u životu i svih tih 7 poraza ja sam Neki su bili stvarno porazi, neki su bili namješteni porazi. Ja sam prišao protivniku, čestitao mu, zahvalio mu se na odličnoj borbi, svaka čast na borbi i poželio mu se najbolje. I uvek izlazio iz ringa i mogu da vam kažem da sam najviše učio iz tih poraza upravo. Tu se susrećete sa mahinacijama, raznim razacijama menadžera, trenera, sponzora i tako dalje. A naravno naučite lekciju da ne verujete baš svakom, a kad izgubiš zbog svojih, zato što ti nisi uradio ono što treba, onda to najviše učiš. Tako si najviše učio iz poraza i mislim da najbitniji poraz koji sam doživio sam kad sam imao 17 godina, pošto sam, to je bio moj četvrti meč, boksao sam sa Lukom Stajićem, mojim dobrim prijateljem, prvi meč, on njemu bio prvi meč, sam pobedio, 3 runde sam boksao s njim lagano. Posle 7 dana sam radio neki savate boksa, prvakom sveta, dvostrukim prvakom sveta u Savate u boksu, nisu mi rekli ko je on, pre sami izlazak u ringu su mi rekli šta je Savate, kako treba da uradim, ko je on, ja sam se odsekao straha, naravno ušao sam u ring i čovjeka sam okutirao iz straha, i to me malo ponelo, ja sam, znaš, postao kao pobjedio sam prvaka sveta, svi su počeli tapšu promenu, posle 2 nedelje ponovo prvenstvo države sa tim istim Lukom Stajićem, koga sam pobedio pre toga 2-3 nedelje, i u prvoj rundi doživim ono takav nokaut, da je to strašno, znaš. U pobedi uglavnom svi su generali. Kada si u ringu, tvoje ruke su gotovo smrtonosno oružje. Da li nekad razmišljaš o tome da tvoj protivnik također ima porodicu, da njegova majka i sestra možda sede u prvom redu i posmatraju sve to? Ne. Ima li uopšte da mesto za to? Iskreno, nikad to nisam razmišljao, kažem ti, nisam nikad prilazio borbi s takvim načinom razmišljanja. Znači, ja mislim da smo mi sportisti, jeste to jako težak destruktivan sport, da smo mi moderni gladijatori, ali on je svjesno ušao to što ulazi, zna, i isto ko i ja, znači, ja sad ne bih volao da moja mama sedi, mislim, moja majka nikad nije pogleda, nije meč, ili žena da mi sedi tu, a da moj protiv meni se žalje zbog moje žene, pa čekaj, moja žena znala čime se ja bavim, kad je krenula se zapravo sa mnom, znači, jednostavno, to su neki teret koji mi borci moramo da nosimo, i ako smo pametni, nikad nećemo gledati protivnika kroz tu prizmu da mu navodimo u tom kontekstu, ili da
ga sažalimo zato što je moj majka ovaj, ili žene tu, znači nikad prvo ti u ringu nemaš mesta za sažaljenje, jer nikad nećeš po meni, ono što, kako sam ja učen sportskom duhu, ti nikad nećeš biti, da nećeš igrati da nisi fair play, znači uvijek je fair play u ringu. I tu se najbolje pokazuju ko je kakav, da li je neko pokvaran, da li će to udariti nisko, da li će to udariti kvarno, da li će biti čisto u borbi, da će biti vitez. Tako da, ovaj, surovo jeste, ali šta da kažem, to je način života. A postoji li neka mogućnost da se u ringu uputi koji udarac manje, a da se opet ostvari pobjeda? To ti govorim zato što, recimo, u mešovitim borilačkim veštinama smo imali slučaj jednog Dana Hendersona koji je Bispinga ostavio bez oka zato što je udario čovjeka koji je već bio u nesvesti, a sa druge strane imamo jednog Marka Hunta koji zna razornu snagu svojih šaka i nikad ne udara više od jednog. To je ono što sam malo pre rekao, znači u ringu se tačno pokazuje ko kakav dalje, kvaran dalje, mislim ja to, ovaj, ja mene su, ima sam pomoć da radim, ja nikad nisam mogu da radim to, nikad nisam prihvatio, ja nikad nisam mogu da radim čovjeka koji je, ovaj, bio dole na zemlji ili bio na kolanu, znači, kad vidim čak i da čovjek, da mi je okreće leđe, da ne možeš da držati, ja sam učekao da sudija brojnog dana. Ovaj, to je ona razlika, to je ono što vam kažem, se u ringu pokazuje ko je kakav, jer u ringu se sve maske ispadaju. I pokazali ste kukavić, ja sam imao drugare koji su bili, ne znam, u sali, na treningu, bili su najjači, najveći, ako dođe ring, oni, znaš, uplaše se, znaš šta. I onda u čemu ringu... je ta razlika između treninga, zato što pretpostavljam da je neki game plan da u ringu i u samoj borbi implementujete ono što ste usvajali nedeljama ili mjesecima ranije, gde onda dolazi do te blokade? Pa to ono što kaže, što Mike Tyson kaže, svako ima plan dok ne dobije udaraca, znaš, svako ima plan dok ne dobije udaraca i obično ja sam se par puta u samom ringu uplašio za svoje živote, znaš, ali ja ne definišem kao hrabrost neko nema straha, ne, hrabrost je samo da, volja i upornost da i pored straha vidjeti ka željenom cilju. Znači ja kad sam se uplašio za svoje živote u ringu, ja sam znao šta ja želim pobedim. Ja sam našao način da pobedim, često sam pobedio, mislim 90% sam pobeđivao. Jer ne sam da svi misle kao mi izlazimo u ring, mi borci smo kao hladni, naš, izgledamo opasno, a niko ko vam kaže da se ne boji, taj jednostavno čovjek ne govori istinu. Znači, prirodno da se čovjek boji, da osjeća strah, to je neka vrsta, da kažem, straha, pozitivne treme, da se čuvate, da se pazite, nemajte glavno bez obzira. Tako da, ti ljudi koji su se tako u ringu, koji su ponašali na treningu ovako u ringu, totalno drugačije, jako puno, nažalost, i to je jedan razlog zbog čega se ja povukao iz ovog sporta. Danas svako može da bude šampion, preko Instagrama, preko Facebooka, svi rade neke organizacije, svi rade neke federacije, neke koje pre niko u životu nikad nije čuo, i svi su neki šampioni, znači, jedan kad ja sad pogledam, vi kad dođete na svjetsko evropsko prvenstvo u ovakvoj federaciji, ti ljudi koji nikad nisu uspjeli u ovakvoj federaciji da ostaje prvenstvo države, ne prvenstvo Balkana, svjetski kup, ovaj, on je najviše pljuju, to vi kad dođete na prvenstvo, ja sam prvi put došao na prvenstvo Evrope za 19 godina, ja sam u finalu se borio sa Drženkom Ninićem, Drženkom Ninić je bio naš čuveni šampion i moj idol, ja sam inače zbog njega počeo trenirom. I sad, a od te godine su prvi put uvodili pravila da ovako federacije da mogu po dva borca da idu u istu kategoriju. Mi smo imali 36 boraca u kategoriji, u jednoj kategoriji. I sad zamisli koji to selekcije bili, koji to žebio. Znači, I onda se tu pokazuje ko jeste, ko nije u stvari lave, znaš. A reci mi, šta misliš, ko stoji za tih malih organizacija koje borcima bez ikakvog iskustva daju mogućnost da uzmu neki nebitan pojas? Pa ljudi koji samo žele profit i ljudi koji imaju kompleks, nikad nisam mogli da se ostvare kao borci, da naprave neki uspeh i onda leče svoj kompleks jednostavno. To je to. Evo sad ti i ja možemo napraviti svoju našu federaciju. Napravit ćemo Balkan Info Federation, znaš ono. Samo da se nećemo morati boriti među sobom. Ne, mi na prvoj federaciji mi zovemo borce, zovemo ovog, onog, ono, plati mi, pa znaš, okupio masu, to je sve posao, znaš, i to je isto jedan razlog zbog čega sam se malo povukao iz sporta, sam shvatio da je profesionalni sport sve šao biznis, to je jednostavan biznis. Toga ćemo se svakako dotaći, da. Reci mi, zašto ljudi, prosječan gledalac koji nije imao nijedan sat proveden u sali, koji nije imao značajnije koškanje ili eventualno neku uličnu tuču, toliko voli na televiziji da gleda dva muškarca kako se povređaju. Da li je to taj neki naš hijerarhijski kod ili neka potreba da poživljavamo nešto svoje? Najprimitivniji čovjek nagon ti je borba ili beg. Znaš,
kad u periodizorijsku dobu kad dođe tigar izletiti, ne znam, lav, znaš, hoće čovjek boriti ili će bežati, znaš, to je ono, to je najprimitivnije, nakon to je naš reptilijski mozak zaslužen za to, znaš, i sad, vjerojatno sad ljudi koji nisu razvijeli tu veštinu borenja, koji nemaju tu veštinu borenja, ja sad tako analiziram sad kad se me ono pitao, vjerojatno se poistovećuju sa nama borcima i vjerojatno ovaj, zato vode da komentarišu. Meni se jedno što je Evander Holyfield rekao, svi vode da komentarišu taj magični četvrougao, a rijetko ko se usudi da uđe u njega, znaš, i napravi nešto. Ali jako puno ljudi voli to da gleda, jako puno ljudi voli to da komentariše. Ja za sebi za pravo, recimo, nikad nisam davao da komentariše neki drugi sport, da omalovažavam neko drugo sport isto kad nešto, ne znam šta. Jednostavno, nikad nisam bio tim. Naučio sam da nikad ne sudim nikome u čijim stopama, u čijim cipelama nisam išao. I nikad ne znaš kako me nekom dan, kakav je bio ritam, kakav mu je energija, da li ima smrtne duše, da li mu je žena, znači, milijon stvari to ima. Jednostavno je nezahvalno komentarisati to, ali da ljudi vole da gledaju vole, a još više vole da komentarišu i da, ovaj, da pričaju dan. Reci mi, sada si rekao da mi nikad ne znamo kakav je nekom dan, kada se tog dana nađe u ringu, koliko postoji tih za nas sa strane, za nas koji smo sa druge strane ekrana, nevidljivi faktora zapravo koji odlučuju sam meč. To je jako puno, pogotovo u ovom sportu gde je 1-1 i gde ste ti on u ringu, samo sudija tu samo ko nekako kontroliše meč, ali ovaj, svi misle kao naš, pazi, timski sport, da te ne pričaš šta je timski sport i upoređen sa ovima, to je naš, imaš tim, povrediš, sumoriš se, doći neki drugi stegeč, pobeđi ste zajedno. Ti u ringu si sam, svi misle kao imaš trenera, ne, trener ostaje iznad konopac, ti ljudi sam u ringu, znaš. I ovaj, jako puno faktora koji te, sad jedan primjer ću vam dati. Kad sam boksao sa Danijom Lungom, meč koji, ono, koji mi trebalo da osvojim, koji po svim parametrima ste da pobedim, koliko sam bio spreman, koliko sam bio ovaj, u usponu snage i boksao sam u Varšavi za titulu Showtime. Ja sam vidim Boretsko radio Showtime i taj Glory Time tamo u Americi. Ovaj, trenirao sam kod Mike Passaniera, kod Bada Harrija sam sparingao s njim i Mike Passanier je vidio kako da sam jako velik talent i pitao mu ću raditi Showtime. Prihvatio sam, prije meča radio za džabe. On mi pitao koliko pare, kažem ništa. Kako ništa, on se iznenadio kako ništa, kažem pa ok, nisi mi još vidio na meču, vidio sam na sparingu, tako ajde vidim kad me vidiš na meču pa ćeš znati koliko vredim onda. Uradio sam meč sa Rustem i Krešnikom, taj poznati meč u Showtime kad sam Rustem i Krešnika četiri puta slama pod. Posle mes dana me zovem, pa si njer dobijemo šansu da se borimo za titulu sa Danim Lugom. Titulu Showtime koji posle kad se Kajan ugasio, Showtime je bio tada najveća organizacija, ko što je sad Glory Time. I ovaj, pred samo odlazak tamo, raskinem sa devojkom, s kojom sam bio 5 godina. Dolazim tamo, očekujem ugovor za meč, očekujem cifru minimum od 5000 evra, to što znam koliko košta taj meč, znaš. Mislim, to su mizerne cene, odnosno cene u boksu, znaš, ali ja kao ja sam imao 23-4 godina, 5000 evra, super, ono. Ja dobijem ugovor na 1000 evra. A pre toga poučen iskustvom naših trenera, odnosno naših menadžera i naših ljudi koji iz saveza koji su ono meni menadžerisali, uvek su, svi su se ograđivali, čak sam i par puta uhvatio ljudi koji su, ti kažu recimo meče 1500, a on je dogovorio meč za 2000 evra. I on već sebi uzeo 500 evra sa strane, a od tih 1500 očekuje 20%. I onda ti imamo da tih 1500 daš 20%, to je 300 evra, on je već sebi uzeo 500, znači on ima 800 evra. Ti treneru daš isto 20%, to je 300 evra, tebi ostaje, dakle, ostane ti 900 evra, a taj menadžer je uzeo ovaj 800. Razumeš? I, ovaj, i on, kad poučen iskusnom, tim iskusnom, ja sam znao za cifru od 1000 evra, da je on uzeo sebi 4000, misli čovjek je vratno, znaš, ono, da govori neku cifru. I sad, raskinu s devojkom, cifra za meč nije ta koja je bila, dolazim u slačionicu, Mike Passanier preuzima kontrolu ovaj, trenera, pored mog trenera s kojima sam srastao, i čovjek mi ota bandaže, to sad niko ne zna. Jer niko ne zna zašto se meni ruke pale, to je, su meni ruke prvom dip, ramena sam izgorela i u trećoj runde sam jedan držao ruke gore, i u četvrtoj rundi čovjek me ovaj, bacio dva knockdowna i sudija prekida meč. Ovaj, i čovjek mi mota bandaže, Mike Passanier mi mota bandaže. Ja sam primetio kad sam sparingao s Badr Harijem, da Badr Harij baš na komentari sa njegove bandaže su ovako debeli, i to je jako puno tejpa, ima trake, i to je prilike teško oko 500 grama, što je super za trening, vi kad trenirate s tim, ovo je prvo što mi udara tako jako da je to koji ima đulu rukama, a drugo kad na meču se namota duplo manje, on je i dalje ima 200-300 grama bandaža na rukama i to mu isto ko dođe kod đule. On je meni, ja ne svetujući sad trener pre meča, odmišljam meč, on je meni namot bandaže i ja sam ušao u ring, znači devojka, nezadovoljna cifrom, našao mi izgubiš motivacije, bio ritam, našao sve katastrofa energije,
uđe u ring, ali ok, ostane to sve van ringa, hoću da pobedim. I krećem se, borim i prvu rundu, ono, tučan čovjek kako hoću. Međutim, ja osetim prvu rundu kada mi neko, u jednom trenutku kada mi neko zabio oko dva, ona rambo noža u ramene, su meni ramena otkazalo to tamo. I ja sad u šoku, ne znam šta se dešava. I sad umjesto razmišljaš o napadu, o odbrani, o svemu, ja razmišljam o ramenima kako je moguće, sam radio 12 rundi priprema, fokusirao da bio najspremniji u životu i da mi se dešao u prvu rundu i izgubio snagu u ramenima. I desilo se to što desilo četvrto, iz četvrte rundu sam ga ono držao pod kontrolom koliko sam mogao, znači, mislim, ali do treće rundu sam ja vodio, svaku rundu sam ja vodio bodovno i u četvrtu rundu jednostavno više nisam mogao držim ruke, znači, trebao je samo još jednu rundu da održim, da ostane na nogama, ali nisam uspio, čovjek me jednostavno izgubio sam taj meč prekidom. I onda, znaš, svi su tu, ovaj, posle bitke veliki generali, znaš, svi koji, a, nisi spreman, ovo, ne znaš šta, niko ne znaš šta se iza kulisa dešava i to je ono što, u stvari, čini borca superiornim, odnosno nosile sportiste, jer vi se suočavate nekom najprimitivnijim ono, sudaru čovjek na čovjeka i vi morate sve te stvari dostaviti koje se dešavaju, dostavite po strani i skoncentrišite na borbu. Tako da, ovaj, jako puno stvari se dešava iza zavisa. Spomenuo si jednu jako zanimljivu stvar, doduše ukratko, a to je preraspodela novca. Da određeni procenat uzimaju menadžeri, određeni deo, naravno, treneri, tu sparing partneri koje moraš platiti. Koliko je primjera, samo da ti znaš da su dobre borce, menadžeri upropastili gurajući ih u neke mečeve za koje nisu spremni zarad ličnih apetita? Jako puno. Imate sad primjera trenera, veliki trener koji nikad nisu, neće da imenu nikog, ali imate veliki trener koji nikad nisu napravili nikakav rezultat u sportu, o tom koji se bave, nikakav. Znači, bili su drugi, u drugom mestu u ovdje najveći uspjeh. A on svoje klinice tera da, oni svoje klinice teraju da rade po 20 profi mečeva u jednoj godini. I kljukuje ih steroidima koji su oni uzimali i jednostavno dešava se to da deca pregore, da im pucaju mišići, da jednostavno nemaju više volje, ubijem želju, a talentovani borci, to se danas dešava. A da nekada ne pričamo o tim menedžerskim malverzacijama i svime tamo što se dešava, to je užasno, sad se za koliko, u stvari sitno para se ovde ovaj, uništavaju sportisti, borci i tako dalje. Mislim, kao prvo, vi morate shvatiti da je kickboks i boks, to su to u naše vreme sportovi koji su na marginama interesovanja, niko se više ne interesuje za to. Mislim, retko ko se interesuje, mnogo manje nego što neko što se interesuje za zadrugu i za parovi i za tako te reality programe. Ali ovaj, samim tim je i manje financijska podrška. I onda sad zamislim na tu mizernu cifru koju dobije borac, da se tu neko ugradi. Po meni je poštenje da, zato sam ja ceo život bio sam svoj trener, mislim sam svoj gazda. Nikad nisam dozvodio neko da mi komanduje, ja sam našao prijatelje koji će meni da pomognu, obučio ih i vodio ih sa mnom na mečevi, tako smo strastali zajedno, tako smo bili kao druga, kao da ima, uvijek sam trener bio drugar. Ali imate situaciju da u toj mizernoj cifri, da jednostavno ljudi se našao ono, ograđuju se, po meni je poštenje da ja kažem, da kažeš, e, meč je 1.500 evra ili 2.000 evra, moje 1.000, tvoje, 50%, znaš, samo reci mi, nemaš da mi kažeš, 20% ljudi, a ti već uzeo sebi 1000 dolara, znaš. I to je ja, mislim, to su sad, iz ove moje opise, to su neke cifre koje su jako, jako smiješne. I kad shvatim na koji nivo se ljudi spuštaju, stvarno im bude žao, jednostavno, toliko talentovanih sportista imamo, toliko uporni, toliko šampioni imamo, jednostavno, u svim segmentima. Pa pogledajte jedan Milorada Čavića, mi sad na komentarični Đoković, isto kako su živjeli, kako su, znaš, mislim, imamo takve sportiste, onaj Kukolj, onaj Rvač, Bože, Saša su olimpijska medalja. Stefane. Pa to su ljudi koji treniraju u hladnim bazenima, u hladnim salama, bez grejanja, bez WC-a. To su jednostavno, mi imamo takav neki srpski inat, kao što sam pomenuli u početku priče, taj srpski inat srpskog vojnika koji su svi hvalili. I to je dan danas se zadržao taj mentalitet, samo što jednostavno, žao mi što ti ključni ljudi ne vide u stvari mogućnost da mnogo veće zarade od one koje im na početku dolaze, te mizerne zarade koje će oni ukrasti neka i tu se dešava to da jednostavno isprate do kraja, isprate šampiona do svog trona. Tako da to je velika onako ovaj, tuga danas što se dešava. Reci mi, pošto si borac i ljudi nekako povezuju da uvek moraš biti u nekom killer modu, spreman da ubiješ, spreman da povrediš i da naprosto nemaš taj luksus da jedan dan ili jedno jutro tvoj bioritam bude nešto lošiji. Da li ljude koje vidiš na ulici, pošto je naš MMA borac Vaso Bakočević izjavio da on muškarce selektuje prema tome koji može da povredi, a koji su možda jači od njega, da li ti se to ikad dešavalo?
Pa, znaš kako, nikad nisam gledao, znaš, uvek, znaš, osmatriš, ne možda ti sad kad ne vidiš, kad vidiš nekog čoveka, moraš, znaš, ono, mi smo uvek sudimo u knjizi po koricama, znači, da, to je prirodni instinkt čoveka da sudiš u knjizi po koricama, neko na osnovu svog iskustva lično da ti obrađuješ nešto, neke informacije koje vidiš vizualno. Ali nikad nisam komparirao u tom smislu da li sam jače, da li neko jače od mene i mislim da to, ovaj, uvek sam znao, znaš, ako, kako sam ušao se u profesionalni sport, uvijek sam, znači ring je mjesto gdje ću ja se dokazujem, ne na ulici, nego u ringu, i, ovaj, i sve, ja sam imao neprijatne situacije sa na ulici gde su ljudi, ono, tada isto oko samo, ja sam se izvinjavao i rekao, izvinite ljudi, ja, jači si, evo, ja se povlačem, znaš. Pa se često dešavalo da ti ljudi koji su, ovaj, sutra nazvali da se izvine, kad su saznali ko, nisu znali ko sam, znaš. Jednostavno, nikad nisam pokušavao se dokažem na taj način, nego sam uvek gledao to bude ovaj, ostane u ringu i onda sam, bio sam sportista od glave do peti dana, sam takav isto, znaš, ne volim da gledam ljudi kroz neke sukobe. Sportista si, tvoj sport je riskantan. Hrvatski, nekada K1, do duše sada već nekada i bivši MMA borac Mirko Filipović, a mislim da je nešto slično nedavno izjavio i Antonio Plazivat, su rekli da se ne plaše same povrede u meču koje su jako česte, koliko se plaše poraza, jer ako im neko doslovno otkine ruku u meču, oni će tu ruku kasnije prišiti, ali je poraz ono sa čim moraju živjeti. Jeste, teško je jako poraz ovaj, prihvatiti i ovaj, jako biti samo da se u porazu ne ponizimo, to je najbitnije kod lekcije koje se uvijek je vodio celu života, cijele karijere. Šta vam kad mislim, Mirko Filipović je čovjek koji je napravio toliko toga u tom sportu i koji je ostavio enormni uticaj i u K1, ja sam njega, mislim, ja kao pravo kažem, ja MMA nikad nisam mogao da svarim, jer nikad nisam mogao da ponesem na nekog udara čovjeka koji leži dole i koji ima na leđima ili koji ga udara, pa zato je meni uvijek brutalno. Ali opet u ringu kad vidite kakvi nokaute u kickboksu imate, pa znaš ono kao, ljudi mi kažu šta ti pričaš o brutalno, vi otkidate jednom drugom glavu. Da, da, tu su arest. Puno. Ali Mirko Filipović dok je bio u K1, mislim, ja sam jako puno učio njega, ja sam kickboks naučio gledajući. Znači ja sam gledao Peter Erca koji mi je do danas ostao uzor kao sportista, a ne kao ovaj, borac, a onda tek prvenstveno kao borac. Mirko Filipović, Remi Bunjanski, Badr Hari u početku njegove karijere, tu su neki ljudi koji sam ja skidao njihove poteze. Mirko Filipović je stvarno jedan idol mnogih generacija i mislim dobar čovjek i veliki sportista. I mislim da je on isto pravi primjer kako jedan sportista treba da se posveti tom sportu, a ne i da bude i kriminalac i sportista, da bude i ulični fajter. Ne, on je bio sportista od glave do pete i to što je on napravio, mislim, će, ne znam ko će uspjeti napraviti sad. Antonio Plazibat isto je jedan veoma perspektivan borac. I on je nedavno, ako ne grešim, imao prvu pobedu. Jeste, u Gloriju. Mene su zvali jedan njegov menadžer, baš na početku njegove karijere, da se borim s njim, ovaj, nije došlo do dogovora, jer ja sam zavećalno bio prvog sveta Evrope, pa moja cifra bila, ono, nije im odgovarala, ali bi bio interesantan meč, recimo on je radio sa Sergejem Aslobojevim, mojim dobrim prijateljem, Sergejem Aslobojevim ga ili pobedio ili nakautirao ili nogdown, bacio, nisam siguran, a opet Sergej Aslobojev je izgubio od Belorusa koga sam ja pobedio ovaj, u finalu. To je začaran krug, jedan koji svako pobeđuje. Ja imam tu privilegiju da sam se borio s najčešćim borcima u mojoj kategoriji. Znači imate Alekseja Papina koji se trenutno prešao boks, sad je od prilike među 31. koji je zarašao u svetu. Imate Daniel Lungu, imate Artema Vakitova, imate Vladimira Mineva koji je prešao MMA, koji je jedan najdržiji protivnik s kojim sam radio. Imate Džaniza Hanšaronaka koji je ovaj, boksao i sa Vakitovom, i sa Papinom, i sa Minevi. Imate Piotra Darmanovića koji je upravo taj čovjek koga je taj Belorus, odnosno koga je Sergej Maslebojev koji je pobedio, Antonija Plazibata pobedio, ja sam tog Belorusa pobedio. Tako da je to naš, upravo malo prvo što pričam, zavisi kome kakav dan, zavisi kako se kako osjeća, ali stvarno imam priliku, sam radio s njima i neki sam pobeđio, neki sam gubio. Sa svima sam u kontaktu, s Danijem Lugom, koga sam izgubio, s kojim nisam imao priliku da radim revanš. Mi smo danas u kontaktu, ja sam mu nešto čak pomogao, ovaj, jednu životnu situaciju imao njegov brat. Ovaj, nije mogao da prođe kod Srbije, pa sam mu nešto pomogao i ovaj, treba da pokupi ženu na Kosovo koja je emigrirala iz Afrike. Nije mogao, zaustavili su ga na granici i Danijel Lunga, čovjek koji me samo kao pobedio, ono, i to tako kako me pobedio, baš jezivo bilo.
posle 6 godina me zove, mislim, bili smo u kontaktu porukom, posle 6 godina me zove, kao je, brate, imam problem, možda im pomogne šta je bilo, brat mi je ostao, uzeo renta kar na granici sa Srbijom, nije imao original papira od renta kar agencije, nego fotokopiju, on imao, uzme auto, a žena ga čeka na Kosovu, koja je emigrirala iz Afrike bez papira, on je nosi papire. I ja sam rekao od 15 minuta, sad tu ono što čovjek treba da sagleda sebe, ja sam učio da sagledam sebe kod cijele te borbe da vidi šta je sujeta, šta nije, šta su kompleksi, šta čovjek zna da upozna sebe. I ovaj, meni je bilo drago da sam mogao da pomoći, znači to je stvarno bilo, baš mi jako lepo, drago bilo, ja sam ovaj, organizio drugara da ode po njega na Horgoš, organizio drugara, tog isto drugara da ga odvede na Kosovo, odzvao drugara jednog Albanca, boksera s kojima sam delio stačionicu i kad bude na meču. On je organizovao da neki njegov prijatelj Albanac pokupi tu ženu iz hotela, dovede na granici s Kosovom, moj drugar pokupio nju na granici i vratili nazad na Horgoš. Mislim, to je, pa su mi zvali su me na venčanje, čak imaju sa dvoje dece, šalju mi slike, znači, tako. Ovaj, treba ostaviti sve te stvari sa strane, ring i ring, i ako ste časni, ovaj, vi ćete stvari gledati kao nešto, to će učestiti vaše prijateljstvo i to je jednostavno tako ostalo ko meni bit će uvek. A koliko je za tebe uopšte teško odvojiti nešto profesionalno i privatno? Jer sam puno puta čuo, recimo, da borci u borilačkim sportovima kažu da mogu biti poznanici, ali da ne mogu zapravo biti bliski prijatelji. Pa, kako ti kažem, ne znam. Ja sam sve te borce s kojima sam boksao i koji sam čak i gubio zvao da budu kod mene goste, neki su bili dolazi kod mene goste, na treninge su dolazili. Ja gledam na sport kao jednu prelepu stvar. Sport je nešto što izgradi čovjeka, daje mu kiču. Znaš, i držanje, i nauči ga radu, i disciplini, i da nema ništa bez rade. Koliko radi, toliko ćete biti uspješni. I ovaj, stvarno sam kao sportista ceo život gledao da ostanem u dobrom kontaktu sa svim ljudima s kojima sam boksao, s kojima sam trenirao, s kojima sam se družio. Tu borbu sam jednostavno doživljavao, kažem ti, kao vrstu umetnosti. Kad doživljaš tako kao vrstu umetnosti, onda nema mesta nikakvom, nikakvoj netrpeljivosti, mržnji, ničemu, svemu tamo. Tako da, ovaj, i u mom iskustvu to nije tako. Danas vidim da je to često slučaj, što mi je žao, jer sportisti treba da budu najbolji ambasadori svoje zemlje, najbolji primjeri deci kako treba da se ponašaju. I ja jako patim za ono vrijeme, mislim, nisam doživio to, ali ono vrijeme Jugoslavije, kako bi da sistem vrednosti, znaš, kako su ljudi poštovali. Ima sad prijatelje, moj jako dobar prijatelj je Zijo Poljo, ovom prilikom ga i pozdravljam. Ovaj, mi smo se upoznali 2016. kad sam imao prvi meč u boksu, kad sam prešao profesionalni boks u Nemačkoj, on mi tad bio u uglu. Zio Polje je kum od Peter Erca, 8 godina su trenirali zajedno, spavali sa sobi, jedan veliki šampion iz Bosne. I ja ga znam da je moj omiljeni Bosanac, znaš. I stvarno, on i ja, mi smo Jugoslovenije, znaš, i to je ono što je meni užasno je dostavilo svoj meko života i u sportu to, znaš. Izuzetno mi je dobro prijatelj Dževad Poturak, Mirka Filipović je izuzetno poštujem i nikad nisam gledao kroz neke nacionalne oči, nešto, separacija, ratovi, znači jednostavno za mene je čovjek dobar ili loš i to je to i mislim da je tako i borci treba se ponašaju jedni prema drugima. Delili ste taj ring, taj magični četvorougao, naučili ste te lekcije o sebi najviše u tom ringu i ovaj, posle toga treba dostavno prijatelj. U tvojim rečima ima puno poštovanja i respekta i prema tvojim protivnicima i prema tvojim kolegama. Mi smo nekada, do duše, ja lično ne, ali malo starije generacije, imale tu privilegiju da u boksu gledaju jednog Matu Parlova ili da gledaju te okršaje između Alija i Frejzera, Alija i Formana, da ustaju u 4-5 časova ujutru, ali je danas sport došao na jednu drugu razinu gde je veliki upliv financija, gde doslovno nalikuje manekenstvu gde 24 časa morate održavati idealnu sliku o sebi. Da li je zbog toga danas možda teže uspeti, jer čini mi se da više posao jednog sportiste ne završa kad on izađe iz sale, da tad zapravo tek počinje. Jako velika apsurd je to što si ti rekao da tu, da često borci moraju da održavaju tu 24 časa idealnu sliku o sebi. Apsurd je to što je ta idealna slika sada ovaj, biti što gori, znaš. Biti što loši imamo, biti bad boy, znaš, je to je apsurd, što danas borci se trude da održavaju, vidite, mi McGregora, on se trudi da bude konstantno loš, da razbije ovo, da psuje, da pije, da, znaš, on, konstantno loš, i to je nešto, znaš, sad se ljudi pali, to je ono što je mene totalno, ovaj, iz ovog sporta jednostavno udaljilo, jer je, jednostavno, ja ne želim uopšte da budem loš, kao prvo, ne želim da spavam mirno, želim da budem primjer svoje deci, želim da ostavim ovaj svet boljim nego što sam ga zatekao.
Ja, to nije način, tako da ovaj, često sportisti tu, malo, kažem, u ovom našem sportu, ili se naš sport često vezuje za te neke primitive. Da, mislim da je danas tako zapravo u svim sportima, da. Da to diže cenu ulaznice. Kad bi ti rekao sam prestao pratim sport odavno, i moj i bilo koji drugi ne bi im verovao, ali ovaj, ne gledam televizor, ne pratim sport, ovaj, vodim da čujem lepe stvari, i obično lepe stvari mi samo dođu, znaš, kad ne čitaš crnu hroniku, ne čitaš neke loše stvari, onda ti samo lepe stvari čuješ kad je Đoković pobedio ili kad je Čavić ovo ili kad je ovo ili kad je neki sportista napravio nešto, onda su to lepe stvari i ovaj... Ali sport sam počeo gledam drugim očima posle upliva u profesionalni sport. To je totalno drugi svet kojim sam ja navikao u amaterskom sportu. Amaterski sport je nešto divno, nešto što bi, ako se neko odluči da uđe u amaterski sport, trebao da proživi to punim plućima. Jer sad iz ove perspektive shvatam koliko je govorim za konkretno moj sport, koliko je to destruktivno. To je jako destruktivno za vaše zdravlje, za glavu, za mozak, za jednostavno psihofizičko zdravlje. To je jako puno stresa, znači to je pred meč. Se dešavaju takvi stresovi, da vi imate toliko količinu nakupljene, akumuliranog straha, da je to jednostavno, znaš, mora da ostavi neko oštećenje negde na unutrašnjem nivou. Spomenuo si termin bad boy. U tvojom sportu je samo jedan bad boy koji je planetarno popularan. Čovjek koji je izgubio pre 3 godine od Rika Verhoevena prekidom, to je Badr Hari. Ti si imao prilike da budeš kod njega u kampu ili u sali, ne znam tačno, i da ti njegov trener bude u uglu. Na tom nivou gde mislim da je najplaćeniji zapravo kickbokser, možda čak i u istoriji, koliko se pažnje posvećuje detaljima, s obzirom šta je sve u igri? Pa taj fenomen Badr Hari je meni jako, jako interesantan, jer on kad se pojavio on je bio ono... fenomenalna borac, bio takav utisak ostavio na mene, bio ono kao kobra je bio, znači nokautirao ljude samo svojim talentom, brzinom, tehnikom, znači srčanošću, to ono što sam ja voleo. Ali posle poraza od Alistara Overema, Alistar Overem je ne znam koju količinu testosterona i hemiju unuo u sebe i on je njega bukvalno, sećam se da je neki kroše bacio ovako, nije ga bacio čak ni kroše ovako, nego je ono ovako ga nešto udario, bukvalno kao mačka ga. Mislim da ga je rušio 2 puta. Ovog, ne, a taj drugi knockdown, kada ga slušao na čovjek više mogu da ustane, nisam mogli da verujemo šta je to. I šta se dešava? Dešava se tada, posle tog poraza ja odlazim tamo da treniram i treniramo zajedno, sparingovali smo zajedno, on u ringu gleda da se ubio, ne, uopšte nema, ja sam sa Melvinom Mehoffom dosta radio, Melvin Mehoff se oduševio, ja sam kada bio klinac 21-22 godine, on se oduševio, samo on je samo tražio na treningu da radi sa mnom, da on i ja radimo sparing i odradimo trening, kao možemo posle sparinga, kao brate, umoran sam, znaš, nemoj, ajde, kao malo, molim te, baš mogu da kao s tobom, kao, odgovoriš mi zbog visine i svega toga. Pa me zamolio da ne radim kod ono, to je jako nezgodno za njega, pa kaže, ajde, sad ćemo raditi 50%, ajde, sad ćemo pojačati na 100%, pa ćemo, znaš, sve po dogovore, sparing je to, nije sparing da povrediš protivnika, nikad sam gledao sparing, ja sam radio s ljudima koji su mnogo veći i teži od mene, bilo pa sam gledao da ih ne povredim, iako sam bolji od njih. Gledao sam da ih ne povredim, mi trebaju da mi izdrža 10 runina sparinga, neće da ga sada ukutiramo drugoj. A kod Badr Harija to nije slučaj, on je gledao vas u satru u prvoj odmah. Znači, u prvoj, i to mi se nije svidilo kod njega. Onda posle ove treninga ti vidiš da njegov mišić nije isti, da njegov mišić mnogo, da ima već, mnogo veći obim, da on, da su njemu venje na stomaku, kod debljena malog prsta, mi sedimo, posle sparinga njemu su venje na stomaku ovako debele, mislim, to ne može prirodno se desiti. I on je, on posle tog poraza uzeo hemiju. On je pao zvanično na hormonu. Tako je, sluzio hemiju i, i onda se usvetio, naravno, dobio tu osvetu sa Alistarom Overamu. To je bila jedna jako zanimljiva pres konferencija, ne znam da li si pratio, kada jesam, zapravo da će ga nokautirati u 3 minuta. Mislim, ja volim to kod njega, poštujem tu srčanost i hrabrost, stvarno to je marokanska taj isto inat, nešto slično ko srpskom, ali je ružno što se dešava kroz sve gleda kroz novac i kroz te, znači uzima se nedozvoljena sredstva i to prvo što je ružno što Alistar Overeem to uradio, pa i onda ovoj mora da uradi. I to je ono što ja nisam treba prihvatim. Ja sam se zadnji meč boksao tako sa čovjekom koji isto bio napunjen steroidima, jer sam ja se tu udarcu, znam kako to izgleda, sam sparingao s Badr Harijem, sad dođe sa čovjekom koji niko ništa, koji nikad nima nijednom pobolju, ne znam, neko jače protivnike, dođe i ti njega udariš najjače svoj desni direkt, iz kontra u bradu koji znaš da će da bi bilo kog sparing partnera sa onim debelim rukavicama poslao u bolnicu. Ja to znam, jer to se dešavalo. I ti udriš se desetka, on stavi bekelji. A njegov tebe levi direkt boli kao da te zgazio brzi voz. I jednostavno shvatiš da je to otišlo sve u 3 lepe. Znaš, i zbog toga sam izašao iz sporta, nisam teo da... Sljedeći moj korak je bio upravo to da se ja isto roknem hemijom
i da krenem da, da tražim revanš. Jednostavno, znaš, previše poštujem svoje tijelo i sebe i nisam želeo da ugrožavam svoje zdravlje tim nezvođenim sredstvima, a i ne bi prihvatio moralno, savjesno ne bi prihvatio da sam ja pobedio nekog zbog, uz pomoć nezvođenih sredstava. Tako da mislim da on tu pogrešio, ili nije meni da sudim, ali znam samo da je posle toga da je njegova karijera krenula malo nakon izbrda. Upravo si mi dao sjajan povod za jedno neplanirano pitanje. Spomenuo si i Melvina, za koga sam čuo da ima možda i najsnažniji udarac ikad. Overema i Badr Harija, koji su da poznati i osvedočeni po svojim doping padovima. Koliko uopšte ima dopinga u modernom sportu? Pa može li se na neki vrhunski... Pa i Melija Mehov isto uzima, svi su oni dopingu. Znači, meni su... Melija Mehov rekao, posle kad bili na večeri, posle sparinga i to sve, mislim, stvarno divan dečko, mislim, ovako kako deluje, on je jedan totalno normalan lik koji ono, sportista isto pravi. I tamo sa Murtalom Gronartom sam isto, znači, Meli Mehov, Murtal Gronart, to je sadašnji glory šampion, 75 kg. Mi smo se družili tamo, znaš. I to su stvarno normalni momci. Badr Harija je stvarno onako jedan primer, izuzetak, što nisam očekivao jednostavno, nisam očekivao da neće biti sportista, pošto takav veliki sportski uspjeh napravio, ali ono što moje iskustvo, moje lične utiske da nije ovaj sportski se ponao prema nekim stvarima. Pošto su došli neki nesparigi, neki početnici, pa je on njih nakutirao, čovjek je ostao leži zakucan za pod, čovjek koji ima 10 treninga, dok sam je bilo na tim pripremama, čovjek je došao dobro najbolje da treniram. I oni su ga pozdravili dan stavili s njim na sparingu, ga nakutirao, čovjek nije se okrenuo za njima, otišao staje ugled kao pričan s majkom. Znači, to je jednostavno, meni je apsurd raditi. Ali Meli Mehov mi je onda posle pričao na tom druženju da su svi jednostavno na hemiji i što je najgore da su svi na kokainu. Da su svi sportisti, svi ti moji duali koji su neki, koji sam ja pratio, da su u stvari bili na kokainu pred meču. Vi shvatite da Kajdan taj Japano koji se radio, su 3 meča uzeti za jedno veče. I to kakva meča? Sa kolom kilažom ljudi koji, znači 110, 120, 130 kila ljudi imaju. I onda imate 3 meča za redno, ja sam radio 3 meča za redno, znam šta je to, ja sam radio amaterski meč za 3 za redno i profesionalni meč, je to povrede celanica, zglobova, to je užas. Tako da mislim, to čovjek, čist čovjek, jako teško može izdrži. I onda mi on to i potvrdio da su svi na kokainu, nažalost, i da se jako puno koristi nedozvoljena sredstva, ali kad vi pogledate sportiste, evo sad pogledate američki sportiste, njima je... Podstiču ih da uzimaju. Pa ne, znači, antidoping agencija, svjetska antidoping agencija ne sme da kontroliše američki sportiste. A to je tiho poverenje, da. Znači, mislim, čekaj, kao vlada garantuje za njih, mislim, koji je to sad absurd? Zato ti kažem, sad ti mi kažeš, ti si Amerikanac i sad kao ti jas tako kažem, ja kažem, neću se tako ništa, ne treba mi medalje, ne treba mi nikakav potvrda, ne treba mi pa ne treba ništa. Jednostavno znam da se vidite kakav si, ne treba, znači, neću sebi to raditi, nije pošteno, nije fair play. Reci mi, anabolice su veliki problem, to je zapravo to i ugrožavanje svog protivnika u ringu, jer on ne može ni pretpostaviti sa kojom će se verzijom vas suočiti. Da li bi pored te suspenzije, koja vas može koštati određenog novca i udaljiti vas na godinu, dve, četiri, uveo možda i neki vid krivične odgovornosti? Bi, i za trenere i za takmičare. I to krivično, bukvalno, da se odgovara za to i kazne, troši mnogo, znaš, ali ti sad imaš sportista 20 godina koji se bode nekim anabolicima i njemu istekne suspenzija 2 godina, će ponovno to isto da radi, samo će biti mnogo prezniji, ali je nevjerovatno da koliko sportista, pogledajte svi u biciklizmu, u atletici, znači svi su, znaš, ja mislim da oni sad imaju, da konkretno u datom vremenu oni koriste hemiju za koju još nemaju antidoping testove, ali sačuvaju njihove rezultate krvi. I onda tek posle 15 godina, kada se stvore uslovi za antidoping testove da nauka napreda toliko, a ja tek onda ti sam kao retroaktivno oduzmem medalje, ne znam, ili to naš, dobiju suspenziju ili tako nešto. Mislim, to je jako veliko maha uzelo. Ja sam bio registrovani član antidoping agencije 10 godina i to su, ne znam, da ljudi znaju koja je to procedura. Znači, vi njima svaka 3 mjeseca morate pošaljati gde ćete biti određeni sat u tom danu. Znači, naravno 3 mjeseca, kvartal vam se šalje. I onda oni mogu da vam banu kada hoćete. I ako niste na kući, onda vi ste prekršili uslove korištenja antidoping agencije. Ako vas nađu, to je procedura takva da je to procedura od bukvalno sat i po vremenu i popunjate formulare, pa idete, dolaze, znači dolaze se na 5 ujutru, na kući im dolaze, 5 ujutru nije 4.
onda punjate formulare, pa onda ovo, idete u WC da mokrite, pa onda ide čovjek sa vama, gleda vam u genitalju dok to radite, pa onda tu mokraću pred njima, presipa do čašice, da hermetički zatvarate, to je procedura, ozbiljna procedura, znaš. Meni su 4 puta kontrolisti, nikad ništa nisu našli, jer mi je bilo smiješno, nikad ništa, ja ne da nisam uzimao, nisam ništa znao o hemiji, sve samo na organik, ali ali jako, jako velika šteta na ovom sportu i mislim da to treba da podržavam rad antidoping agencije, svjetske isto agencije da se stane tomu na put, ali mislim da će to jako teško biti. Spomenuo si Badr Harija, spomenuo si ga u više navrata, pored rezultata i pored svog temperamenta zanimljiv je zbog još jedne stvari koja oslikava društvo. On je Marokanac koji se u početku takmičio za Holandiju, sve do onog poraza od Stefana Leka kada mu je kružnim udarcem slomljena vilica. Tada su ga izviždali, bio je razapet u javnosti i onda se vratio pod okrilje Maroka. Da li današnje društvo trpi bilo šta sem pobednika? Pa mislim, što biste rekli da se ljudi poistovećuju s pobednicima i da neke svoje lične komplekse, nezadovoljstvo, u jednu stranu, neki, u drugu stranu, opet ljudi koji vode da neko pobedi, kojima je to čast da isti zemljak pobedi i odnese neku pobedu. Mislim da oni teže prihvataju poraz nego ti sami sportisti koji izgube, znaš, tako da ova druga, ova loša strana koji to radi svog nezadovoljstva, oni ga pljuju, ovi, znaš, gotova njegova karijera, tako da je dosta teško kad čovjek izgubi, pogotovo takav meč kad ti, kao što je Stefan Leko njemu slomio vilicu, to je bio takav udarac, prođe jednom milion. Ja sam imao situaciju da sam dobio taj udarac na Evropskom prvenstvu u Azerbejdžanu 2011. godine. Već sam bio prvog sveta Evrope dva puta, jednom i dva puta prvog sveta i dva puta prvog Evropu. Došao sam na meč sa Azerbejdžancem, četvrt na prvim, jedan šušteku šoring. Tučem ga 2 runde, igram se s njim 2 puta, ga bacam knockdown i u 3. rundi kreće me isto oprezan. On je tako munjevito uradio taj ušire mala šigeri da sam ja, zbog mog tog holandskog rada koji sam držao, ja sam čak i podigao ruke, ali kaciga koja je ostala da viri gore na snimku, znači kaciga, on je meni zakačio vrh kacige. I meni centar za natežu bio poremećen, nisam doživio život, znači ja sam pao da ovde pokušao da se ustanem, ali ja sam svega stresna, ja vidim sudija počeo da odmahuju rukom, ja pičem imao na engleskom, don't quit, I'm okay, I will continue, ali centar za natežu mi jednostavno ne radi. Ja sam na 6-7 nastavio, brevo sam 6-7 digao, ustao i čim sam se uhvatio za konopce u ugla, ja sam, meni slika sastavila i nastavio sam. I čak i on i nastavio borbu i onda dolazi šef ringa koji je bio Azerbejdžanac, kojima je to bila jedna prilika, pošto je sudija pokazao ovako, bila je jedini način da me pobedi. I onda je počeo pritisak ono domaćina, Azerbejdžan, cijela hala, znaš, Azerbejdžan, pazi, to je bilo 4 finale, znaš. Onda se tu, moj selektor, Nesa Milošević, Mio Dragiotić, ušli, svađaju se, znači, to je haos, ja kažem, ajde, pustite, idemo, znaš, ono što je, misliš, svakom čast na udarcu. Tako da taj udarac koji je Badr Harija doživio, to je strahovito nešto, stvarno, i to, pogotovo kada pukne vidici, ja znam što je kada pukne vidici, to je strahovito, pijete 3 mjeseca na slamčicu, pijete, jedete. Verovatno je to sve jako teško bilo za njega i, ono. Za tebe je zanimljivo, to mnogi znaju, a neki opet ne, da si Srbin grčkog porekla. I s obzirom da imaš to šarenilo i bogatstvo u genima, kako se ophodiš prema nacionalnim odrednicama i da li je bitno, da li je neko Englez, da li je neko iz Mongolije ili iz plemena Komanče na kraju? Malo pre sam promenio, ja sam Jugosloven i ja jako volim lik i djela Mate Parlova. Imao sam sad malo digresije, naprimer, imao sam sad priliku da ja budem jedini pevač koji je sa Brunom Langerom, inače basistom i frontmanom benda Atomsko slonište, peveo na istoj bini, peveo sam s njim u koncertu u Novom Sadu, jedini pevač u zadnjih 30 godina, posljednji peveo Tifa 89. godine, ja sam sad stao s njim na koncertnom binu, i on je napisao jednu recenziju za moju knjigu, pošto smo se upoznali, družimo se i veliki smo prijatelji sada, i on je napisao i poredio meni Mate Parlo, ja kažem, nemojte Bruno da pišu, mislim, Mate Parlo je ono, bog. Ali drugačije vreme, sistem vreme si bi drugačiji, ta se znala vredno, ali sportisti, bokseri su vredno. Sad, vratno, ja da sam živio to vreme, vratno bi i ovi danas šampioni, Aca Konovalovi, svi šampioni koji danas postoje, vratno bi bilo drugačije vredno, ali nije, vratno bi to bilo mnogo već snima nego sada što je u zapećku. Ali, ja volim,
onu Mate Parlevinu izjavu, kao da ste vi nacionalisti. On je rekao, kako je mogli biti nacionalisti, ja sam prvog sveta. Ja gde god odem, mene ljudi vole, mene ljudi poštuju i daju im uvažavanje. Kako je mogli biti nacionalisti, da sudimo nekom dalje, Ustaša, dalje Četnike, to su primitivni pojmovi, dalje neko Hrva, dalje Englez, to su nikakve. Ja se isti vodim tim, cijelog svog života sam se vodio time da ja delim ljude na dobri i na loše. I ako si loš čovjek, čak neću ti uzeti ni za zloto, nego si jednostavno neću družiti s tobom. A ako si dobar čovjek, moj srce ti na dlanu i to je to. A da li se danas, pošto koliko god ti imaš pametno i pozitivno mišljenje o tim nacionalnim odrednicama, ipak na nacionalizam pozivaju oni koji zapravo ne bi trebali da polažu nikakva prava na to? Hajde, konkretno sad uzemo Jugoslaviju. Izučavajući malo tu literaturu i te istorijske činjenice, sad su desile sve kroz u prošlom veku i od tih balkanskih ratova, pa preko Prvog svjetskog, Drugog svjetskog rata i tih 90-ih, da se vratimo, to je najbliže ono što to se desilo. Vi ste imali jednu zemlju koja je bila jaka kao što je Jugoslavija. Sad dalje to, sad dalje Tito bi Hrvat dalje, ovo, znači to je stvarno, ali ja znam, samo gledam kako su moji roditelji živjeli. Živjeli su lepo, živjeli su bezbedno. Vi ste imali pionirsku zakletu. Ja toliko patim, ja plačem kad čujem ono pesme, te stare jugoslovenske pesme. Pri meni ja suzu pustim, znaš, majke, nisam doživio to, jednostavno i volio bi da se to vreme vrati. Vi ste imali jednu pionirsku zakletu, dve dete od 7 godina. Vi učite, neću bacati smeće, poštovaću stariji od sebe, poštovaću učitelje, poštovaću oca majku, poštovaću prirodu koju, znači pionirska zakletu, ne znam kako tačno ide. Ali zamislite koji to, kad vi imate, kad gradite budućnost na zdravoj deci, I imate jednu zdravu, jaku zemlju, imate vojsku, imate fabrike, imate privredu, imate sve nasnovne uslove da bude Jugoslavija bila zemlja kakva je bila. Mislim, Tito je neosporno, sad neću da pričam, nisam politikolog, ali kad ti dođe jedan predsjednik Amerike u goste i kad ti jedan čovjek koji zapali cigaru u bijele kuće, to pokazuje te uticaj jednostavno u društvu i u svetu, ali kako su raspočeli Jugoslaviju, zavadi pa vlade? Ubacili su bojeve zavade pa vlade, to upalo po tome na nacionalističkoj osnovi. Srbin, Hrvat, Makedonac, Bosanac, zavade pa vlade, ljudi su se poludili za tim nekim nacionalističkim, sa tim nekim nacionalističkim stavovima i dešavali se zločini kakve u filmovi nismo gledali. Znači, jednostavno, to je isto način na koji si danas isto napraviš dve, tri grupe koje zavadiš i onda ti njima vladaš. Tako da mislim da to određena svjetska elita, vratno te tako pravi planovi, moje mišljenje je da se to dešava svuda u svijetu, zavadi po vlade, tako slakše vlada. Prema tebi i prema onome što si upravo rekao, Jugoslavija je predstavljala neko idealno i utopijsko društvo. Društvo koje je tolerisalo i rasne i nacionalne i međunarodne razlike. Zašto onda to društvo nije ostalo održivo do danas? Zašto ljudi koji su boravili u tom društvu i kojima je to bilo dobro i pogodovalo, zašto nisu ostali imuni na te spoljne utjece? Čitao sam da su to milioni potrošeni da bi se indoktrinirali ljudi s nekim stavovima nacionalističkim i da se I čitao sam isto zanimljivo rečenicu Draže Mihajlovića, kako je rekao, da lako će vama biti da pravite jaku državu na omladini koji su mi vaspitali. Sad, naš vrat ima i toga svega, znaš, da je nekad ranije se to društvo je bilo mnogo. Mislim, ja gledam samo kad ste vi, samo iz kuće po vaspitanju, kad vi otcu i majke se obećate sa vi, to tradicija koju su imali, srpska tradicija koju su imali, koje je to poštovanje bilo prema roditeljima, prema prijateljima, prema drugovima, prema društvu, prema svojom okolinom, to je nešto neverovatno. Ja mislim, to, ja sad to nigde u svijetu nisam video šta sam ja doživio, recimo tih, kad sam bio mladi, od mojih roditelja, kako su mene vaspitali, ali prvo sam probao, u detinjstvu na selu sam probao i kod moje bake. Mislim, to se znao red disciplina naša, da kad ti od malih nogu naučiš dete kako se ponaša, kako da poštuje, kako da voli sve oko sebe, jednostavno, lako ti posle graditi neku budućnost i zdravo društvo na tome svemu, ali sad ću vidjeti kako ćemo sad izgledati zdravo društvo na ovim primjerima kakvi danas imamo u medijima, mainstream medijima. Prema Svetom pismu, sa koje verujem da si upoznat, ljudi su gradili Vavilonsku kulu i onda im je Gospod podario različite jezike da ne bi došli do onog do čega ne treba da dođe, što je izvan njihovog dometa. Zbog toga, naravno, kula nikad nije završena, danas gotovo svi govorimo engleski jezik, ali opet sve manje komunikacije i društveni jaz je sve veći. Kako to da uprkos jednom jeziku ljudi naprosto ne mogu da žive u nekoj slozi? Nisam kompetentan da pričam o Svetom pismu, iako sam ga čitao, iako se vodim ime kroz život.
Albert Einstein je rekao na divnu rečenicu, kaže, doći će vreme kada će tehnologija nadvladati ljudsku komunikaciju i imat ćemo generaciju idiota. I vi kad se shvatite, vi kada sad baci pogled u restoranu, u diskoteci, bilo gde, svi su na mobilnim telefonima. Ja sam koji znam to, ja, znaš, na sto poruke, mailovi, onaš, čovjek se uhodi zatakle sebe da si ti dva, ono, bukvalno 5 sati na telefonu kad sabereš se u toku dana. I mislim da upravo taj, da se danas dešava taj socijalni autizam zbog te tehnologije, znaš, imaš ti jednostavno, ljudi su se udaljili, jedan i drugi sediš, sedimo ti ja za istim stolom, ti pičaš s nekim tvojim tamo i iz jednostavno sve pičam s nekim mojim iz jednostavno sve pičam međusobno, znaš, i to je jako veliki problem danas u društvu i tek će biti problem, mislim, među našom decom. Tako da, ovaj, jako veliko odgovornosti imamo sada i mi koji smo u medijima i ljudi koji su danas poznati, ja to pokušam da objašnjam deci, počeš si od muzike. Ja sam neko odrastao na rock'n'rollu, Led Zeppelin, Deep Purple, AC/DC, Guns N' Roses. I to su, jednostavno, ja muziku smatram vibraciju vremena, vibraciju tog vremena. Znači, ti, ta muzika 60, 70, 80 godina, Rolling Stones i Beatles i tako neke stvari, te pesme koje su ti bile iskrene, emotivne pesme, životne priče. I samim tim su i do danas se zadržali zato što su imale emociju i imali su poruku. I sami tim je društvo bilo bezazelnije, ali im je bila lepša poruka, bilo sve neko znak u ljubavi, znaš. A danas ti imaš ove tekstove koje je sve nešto, droga, kriminal, prostitucija, pištolji, znaš. I sad, dete to sluša, iako ne sluša to muziku, 90% djeca to sluša, na žurkama ili na nekim zabavama, i vi imate to da se dešava, da se te subliminalne poruke ulaze u detetov um, znaš. Meni je čak jedan naš zajednički prijatelj rekao da više uopšte nije zanimljivo ni pevati o drogi, narkomaniji i prostituciji, jer je to postalo toliki deo svakodnevnice da se ne posmatra više kao nešto izveštačeno, da. Strašno, i meni je upravo sad ovaj, konkretno, zašto se ja sad, mislim, ja bi sam mogao da se povučem i da živim u novoj legaliji, da živim jako lepo, da putujem po svetu, ali jednostavno shvatiš da imaš utjecaj u društvu i hoćeš da ga iskoristiš najbolje što možeš za omladinu. I ti shvatiš da to, da danas svako ko ovaj, ne može nekada dođe neki lep način do izražaja, on kreće upravo to, znači, ili kriminal, ili ovaj, zadruga parov, ili muzika, te reperske pesme koji su ono, pune ovaj, nekih loših tekstova, i shvatiš da to prolazi, onda sad, ljudi shvataju da to prolazi, još više daju se tome. I onda dobijete prostor mainstream medijama gde vas dete gleda. Mi smo u naše vreme, u moje vreme su bili idoli sportisti, futbaleri, košarkaši, boksi, znači, to su bili u moje vreme. Ja sam gledao, isto ustao za bratom, gledam Muhammed Ali, da gledam Mike Tyson i Holyfield, kad sam imao 4, 5, 6 godina. Ovaj, to su bili neki zdravi umovi, zdravi sportisti, zdravi primjeri. I sad, vi sturenjem tako tih loših primjera, stvari pravite ovaj, lobotomirano društvo, lobotomirano omladinu, tako da to je problem veliki. Da, mi smo danas društvo jeftine ambalaže i nekako i potrošačko, normalno... Potrošačko materialističko društvo, da. Gde ne znamo ko nam je, zapadni sistem, da. Ko nam je prvi komšija u zgradi. Mm. Da li možda imaš neku ideju ili neki svoj lični plan kako se mladi ljudi, jer prevashodno oni trebaju biti neki pokretački motor društva, mogu motivisati ka toj neposrednoj komunikaciji? Pa, znaš ako ove... Uvijek treba krenuti od sebe prvo. Ja sam kroz celu svoju životnu borbu i borbu u ringu uvijek shvatio da je najbitnija stvar borba sa samim sobom. I ko pobedi samog sebe, taj je pobedio ceo svijet. I onda kad vi pobedite samog sebe, shvatate da nisi bitan ti, da mi nismo ovaj, nasledili našu sadašnjost od naših predaka, nego smo mi pozamili našu sadašnjost od naših potomaka. I da kao ono kako živimo će ostavit ćemo njima to društvo u kome ovaj, živimo i onda shvatiš da treba da menjaš, kad promeniš sebe, da treba menjaš svoju okolinu. Ja sam se preselio u periferiju grada Novog Sada, napravio lepo kuću, imamo salaš, imamo konje, imamo ovaj, dvorište lepo i onda ovaj, tu sad sam nedavno odlučio, pošto sam svaki dan prolazim tu ulici dugačka kilometar, vidio sam da se deca igraju po kanalima, ovaj, pored puta, nemaju sportske igralište. Ja sam zakupio neki plac, pravim sad deci sportskog igrališta, pravim teren za košarkaški teren, fudbalski teren. Onda ja svoju ćerku 4 godine
mi jednom nedeljno idemo u obilazak oko kuće tu gde se mi skupljamo smeće, znaš, ko neko izbaci se auto, znaš, ja učim da treba da, od malih nogu treba učiti decu stvari da treba da čuvaju svoju životnu okolinu, da treba da brinu, moja ćerka zna da je majka planeta Zemlja i da treba ako mi nju zagađujemo neće imati da živimo i tako dalje. I upravo mislim na taj način, promeni sebe, promeni svoju kuću, svoju ulicu, svoj deo grada, svoj grad, svoju zemlju. I upravo mislim da je to recept kako se menja svijet na bolji, kako se ostavlja nešto u amanet dobro našoj deci. Pošto imaš taj edukativni odnos prema svojoj sredini, prema ljudima koji su ti bliski, ali uopšte i prema ljudima na koje se tvoja misao reflektuje, moram te pitati kakav je tvoj stav o religiji, šta za tebe znači hrišćanstvo? To je jako interesantna stvar u mom životu. Od 19. godine se istražujem, znaš, i mislim da je upravo svega i smisla života istraživati i saznavati nove stvari. Ono što sam ja do sad, moje iskustvo i moje istraživanje, jako puno toga sam doživao i spiritualnog i putovanja i na Svetu Goru i na istok i lično sebe putovanje, mislim da su religije u stvari, posmatrate to kao da je recimo vrh, Bog vrh planine, a različite religije su različite putovi do vrha. E sad, ja imam prijatelje koji je magister teologije i koji kaže za Bibliju da je Biblija je čorbine, čorba, čorba. Znači ona kad se prevedila sa aramejskog jezika na grčki pa sa grčkom na srpski, to je svako nešto opisivao, svako nešto oduzeo, svako nešto, mislim, to je 2000 godina je stara. I onda su, ali su zadržani oni postulati koje je Hrist nama ostavio. I jako sam puno čitao recimo budističku religiju, jako sam puno postavetio s tim da jednostavno da je čovjek u životu, da verujem u tu reinkarnaciju, da se čovjek isto jednostavno loži iz života u život, da uči neke lekcije, znači da se čovjek uziže, da se vraća ka Bogu, naravno, evolucijom. Ali čitajući tako 10 godina u svim tim temama, iskustvima, filozofijama, otišao sam na Svetu Goru 2017. i penjao sam se na vrh tamo, na vrh Atosa, spavao sam gore sam. 2000 metara nad morske visine, 8 sati sam se penjao i tamo sam probao noć i onda sam razmišljao svem u tome. I onda sam shvatio da čovjek u stvari ništa ne zna. Ja sve što percipiram, percipiram na osnovu svojih pet čula, koji su nesavršene. U ljudsko oko apsorbuje 0,5% svetlosti. Ili 0,05% svetlosti. 0,05% svetlosti mi apsorbujemo, ali s pomoći tehnologije, rengenske zraka, magnetne rezonance, apsorbujemo još tih 5%, valjda, ukupno 25% svetlosnog spektra mi ne vidimo. Iako nešto sam vidio, ništa vidi, ne može da vidiš 5%. Ono naše čulo, šta smo čuli, šta smo pročitali, da li je to njegovo iskustvo bilo tako, da li je to, da li je to dobro preneo. I onda sam u stvari shvatio sve te teorije koje se me nakupio o religijama, o duhovnom ustizanju, o evoluciji svijeta, sve to stvari neče priče koje su doživljene na osnovu naših pet čula i da to jednostavno, da ja u stvari, ne da to nije tačno, nego da ja u stvari ništa ne znam, nisam ništa sam doživio. I to je, verujem, to je bilo toliko oslobađajuća misao. I tek tad je počelo moje pravo duhovno znanje. Ti kad shvatiš da nisi ne znaš i kad počneš da posmatraš s nekim duhovnim očima, da jednostavno svako čovjek gledaš kao energiju, kao što je Hrist rekao, brata, kao deo istog izvora. Ja mislim da sam svim povezan nekom suptilnom, svi smo povezani, svi smo deo istog izvora. I to je nešto čime se vodim i da jednostavno za mene je religija jedna jedina ljubav i to je to. Kada shvatimo da ništa ne znamo, samim tim već nešto znamo. Tako pošto je, da počne pravo znanje. Pošto si posjetio Svetu Goru, smatraš li taj naš odnos ka religiji uopšte, taj deo duhovnosti jako bitnim i za neko nacionalno očuvanje jedne nacije i jedne kulture? Mislim da je pravoslavna religija, kao religija, ona da je izvorna religija, ta svetogorska, ta učenja, mislim da to je jako važno za dušu, čovjekovu dušu, jer vi imate, ja sam učio do sada da imate tri vrste bogatstva, imate materijalno bogatstvo, koje je danas 99% ljudi teži ka tom materijalnom bogatstvu, i koje je najmanje vredno za mene.
imate intelektualno bogatstvo koje jako malo ljudi teže da se usavrši, da, da nauči nešto novo, da, da završi fakultete, da se bave naukom i tako dalje, koje je jako vredno. Ali ove dve komponente ne, daju, ne garantuju vam sreću u životu. A treći, po meni najvrednije bogatstvo je to duhovno bogatstvo. Kada je čovjek miran sam sa sobom i kad mu ne treba ništa da bi se dokazivao i kad prihvata sve što mu Bog donosi u život. E, to je za mene pravo bogatstvo. Vi prihvatite sve što vam život donosi, mirno, i da nemate nikakvu potrebu za ničim, što kažem, materijalnim. Kad postoji potreba, onda postoji patnja, znaš. Ako to ne može da imamo, da imamo patnju. Tako da, volim da čitam, recimo, te neke istočne filozofe, ali jako puno volim čitam i, i svetogorske monahe, i to su neke lekcije koje se za života. Pre nego što se malo bliže dotaknemo tvojih interesovanja i nekih tvojih stavova, imam jedno pomalo neetičko pitanje. Rano si izgubio oca za koga si bio jako vezan i kako se čovek koji je izuzetno snažan, koji se vrhunski snalazi u ringu, uopšte sučeljava sa činjenicom da se ne može odupreti nečem kao što je prolaznost i kao što je vreme? To ti je jako lepo pitanje i ja često danas kad čovjek misli da to zakopa, znaš, tako neke stvari, znaš, da je zakopa duboko i da to nikad nisi izaći, ali dešava se često da, dešavalo mi se par puta u nekim razgovorima kad čovjek ima sagovornika koji valjda vidi tvoju dušu, znaš, i vidi i pomene tako neke stvari, pa jedan čovjek mi pitao, sanja svog oca, znaš, i valjda ja po svaku sna kad sanjem, ja se probudim, to znaš, zakopam ne duboko, znaš, on je to izno tako navidjelo da se ja krenuo plačem, a posle 10 godina smrti očeva. Ja kad sam pričao, možda je pričao najnormalnije, znači, sećam, ja sam to, ja sam mislio da sam to preboleo. Jer iz ove perspektive sada, sada ono što znam i kakav sam čovjek, mislim da je to jedna od najboljih stvari koja mi se desila. Jer da se nije desila, to mislim, vjerojatno bi ja uživo u materijalnom smislu s njim i bio bi tu za moju decu i našo bi to, ali ne bi interesuo ova stvari koje me sada interesuju, koje su mi interesuje 10 godina od njegove smrti, ne bi mi interesuo ovo što je duhovni život. U evoluciji svijesti, ništa me toga ne bi interesovalo. Ja sam toliko knjiga pročitao na tu temu da jednostavno sada shvatim da je to bio zacrtan moj životni put, da to moralo se desiti da bi ja počeo se interesovati za neke stvari. Jer mislim na život upravo tako, mi kad skrenemo s puta, život nas vrati na pravi put, ili Bog. Znaš, uvijek nas tako vraća, znaš. I jako teško to u stvari, kad shvatite da vi niste to zakopali, te rano ostaje ceo život. Ali mislim da vrijeme zaleči sve i da su sve neke stvari neophodne za naš lični rast, jer na kraju dolazimo od toga da sam ja za sebe, naravno, shvatio šta je za mene smisao života. Posle svega toga što mi se desilo, shvatim da je za mene smisao života evolucija svijesti. Da čovjek nauči da koristi pun kapacitet svog mozga ili, ako hoćete drugim rečima, duhovnim rečima, da je to duhovni rast. Da čovjek se, jer jedino tako se čovjek raste kroz empatiju, kroz ljubav, kroz pomažanje drugim, kroz osjećanje, i to je sve jedine stvari koje će ostati kada mi budemo odlazili na drugi svijet. Ja mislim, sad malo pričam kao propovednik neki, ali stvarno tako živim, to su jedine stvari, emocije i koje nekom probudite i dobro delo koje učinite, to su jedine stvari koje ostaju zapisane u vjetru. Tako da, treba se voditi tim načelima. Pročitao sam u jednoj knjizi pre puno godina da kada neko ode, to nije razlog da ga zaboravimo, posebno ukoliko je bio puno bolji od svih koje sada poznajemo. Smatraš li da o nekim osobama koje su eto prerano otputovale, ne samo o tvom ocu, nego inače iz našeg društva, da smo se prelako odrekli uspomene na njih? Pa, tu stvari sad tu prolaznost životno, koliko je to stvari, koliko je fizički svet, materijan svet u stvari prolazni, koliko je nebitan i koliko shvataš, kad tako se nešto desi, shvatio da smo svi mi prolazni i da je život samo jedan tren. Iako iz ove perspektive stika pomisliš sad kao ja, sad recimo živeći još 40 godina, ako je čovjek 40 godina, znaš, a kad se vratiš da je prošlo iz 32 godine, recimo u mom životu, znaš, kad je već preprošlo, ja isto tako verujem da na kraju života čovjek shvati da je život u stvari jedan tren. I izvod toga upravo mislim da ne treba se pridaje veliki značaj ti nekim materijalnim stvarima, nego da se upravo smisao života je sebe, produhoviti sebe, približiti Bogu, ostaviti dobro, činiti dobro svuda po svijetu i ostaviti nešto dobro u mane svoje deci i da jednostavno se vratimo malo više tim tradicionalnim pravoslavnim običajima, da se znao da se ceni duhovni život i da se gledalo na život kao nešto što je večno, na život, a ne na materijalno telo, tako da. Kada već govorimo o tradiciji, spomenuo si mi da imaš jako zanimljive stavove po pitanju zvanične istorije, pa možeš nam reći nešto više o tome?
Pa ja nisam sad neki velik stručnjak u tom, znači, sve to je neki moj hobi, znači, ali recimo, izuzetno poštujem rad doktora Semira Osmanagića, čovjek koji je otkrio bosanske piramide i isto, ovaj, ja sam isto tako kad sam čuo bosanske piramide, kao daj, ljudi šta pričate, ali sam po prirodi istraživač i avanturista i kad sam pogledao njegov jedan govor, jednu prezentaciju koju je imao, koja je trajala 2,5 sata, ja sam pogledao prvi 3 minute, rekao, ja već 5 minuta sam čuo na čemu priča. Međutim, ja sam pogledao u jednom cugu, sam pogledao 2,5 sata. I shvatio sam da čovjek sve što priča ima smisla, znači to je argumentovano, dokumentovano i da sve to ima smisla. I onda sam, kakav sam ludak, ja sam sve u kolo otišao na bosanske piramide i upoznao tog čovjeka. U stvari, prvo sam bio na predavanju u Beogradu, upoznao ga lično i pitao mogu da budem u gost. Tamo je rekao da me čeka, onda sam tamo otišao kod njega. Bio ovdje u emisiji, pričao sam o tome. Vi shvatite da istorija, sve što su mi u stvari naučeni, ono što sam malo preko, da mi ništa ne znamo, da sve što su mi mislimo, znamo da to u stvari nije istina. Ti shvatiš da se ljudi govore da smo pre 30.000 godina bili neandertalci, a pre 30.000 godina su našli fosilizovan uzorak lista na drugom sloju temelja od te piramide, znači od početka se te piramide gradila, ako to je istinita priča, ako neko veruje u tu priču, znači od početku gradnje te piramide nađen fosilizovan list gde su postavili taj list na 6 različitih instituta na radiokarbonsku analizu datiranja i da je starost lista 30.000 godina. Aj sad uzmite te parametre koje su utkani u građenju piramida, ne znam, orijentisanost prema stranama sveta, broj pi, matematički sabrani, visina, to je nešto nevjerovatno. I sad vi shvatite onda da pre 30.000 godina smo imali naprednici civilizacije nego što sad imamo. Mi sad ne možemo napraviti piramide, ne znam da li neko pokušao to. Isto za egipatske piramide su gradili robovi. Znači, apsurd, mislim, za mene je ono kao čovjek koji ili zna da razmišlja logički. Znači, vi imate kamen koji je tvrđi od alata kojima su robovi radili, koji ne može se obrađuju uopšte. Prvo što imate megalitno kamenje koje je teško ne znam koliko, stotina, desetina tona, koji u ono vrijeme, znači, u pomoć štapajka napojska da nešto jednostavno, mislim da to nekako nešto ima, ta priča o robovima da su gradili piramide, a sada ne gradimo piramide, onda mislim da ta zvanična istorija u stvari je neko samo napravio, osmislio da se čovjek jednostavno zaboravi svoje poreklo. A kome je to u interesu? Pa u interesu naravno vladajućim silama, ljudi koji, vladajući eliti koji jednostavno, recimo na ovom svjetskom poretku, znaš to, ako neko veruje to priča, ali ja verujem da postoje ljudi koji kontroliču sve, ono, što kaže Đorđe Blanšić, igraju se rata, znaš, na mapi, da to jednostavno, ljudi im ne odgovaraju, pametni ljudi im ne odgovaraju, koji će razmišljati svoje glavu, nego im odgovaraju ljudi koji će biti u stroju, kao što je Hitler imao u stroju svojih koliko miliona ljudi da rade to njegov razločin za njega. Znači, nije Hitler krivi, nego krivi isto ljudi koji su to radili u njegovo ime. Tako da mislim da isto i u pitanju ta vladajuća elita koja vlada, da njima ne odgovaraju pametni ljudi koji će biti ono samo kritični i kritični prema sebi, prema drugima i koji će biti pametni, nego jednostavno se ponašamo kao roboti, kao mašine, znaš, u stroju. Onda dolazimo do toga da imate Gorana Šarića, jednostavno hrvatskog teologa, koji je, mislim da je magistar teologije isto, koji je ovu tezu doseljavanja Slovena na Balkan stvarno je argumentovano, meni bar lično razbio i totalno mu ubedio, počnem da istražujem neke stvari, onda sam počeo istražujem o tu Vinču koju imate civilizaciju koju imate, koja je posle pre 7000 godina na ovim prostorima 20 km od Beograda, gde je danas deponija. Znači, gde su nađeni figure, umetnost, imali su umetnost, imali su kanalizaciju, imali su toplu vodu u kućama, mislim, to je nešto neverovatno. I tek onda kad povežete ono tih 7525 godina, 526, koja je sada ono, srpska nova godina? 7000. Da, 7525 neka godina. Vi shvatite da to možete datirati iz tog perioda. I da je Vinča jednostavno, ja verujem samo da je Vinča jedno srca kogodivka evropske civilizacije. I onda, gde su knjige, gde su, mislim, vi shvatite na takvu jednu lokaciju i stavite deponiju, znaš, to je jednostavno, kao da se neke strane interese ne dozvoljavaju da mi ono, jednostavno pogledamo i shvatimo ko smo mi, šta smo mi, da smo mi jednostavno u toj civilizaciji, recimo u vinčarskoj civilizaciji, u slojima zemlje od 2000 godina nije pronađeno oružje. Znači to je bila 2000 godina, bila civilizacija ljubavi. A zašto ljudi danas sa toliko skepticizma pristupaju tim nekim novim saznanjima? Zašto su zatvorene guma, recimo, za taj vid informacije? Pa zato što sistem zatvori u kutiju od malih nogu.
obrazovni sistem, on te zatvori u kutiju, veruješ šta ti se kaže, slušaš šta ti se kaže, nemoj da postavljaš pitanja, slušaš šta ti se kaže, završi školu, počne da radiš, oženi se, radi ceo život, dobi decu, idi u penziju, živi još 5 godina od te penzije i umri. I ne znaš, kogod izađe iz Ivankova se koja nije podobran sistemu. I ovaj, mislim da je, znate kako, kao list na vetu čoveka, ne znam dakle je došao, koji su mu koreni, on ne zna niko, gde treba da ide. Mi da znamo ko smo mi bili ranije, vratno da znamo istoriju duže od tih, iz 7. veka do 17. veka, da znamo istoriju i pre toga, ko smo bili, šta smo bili, vratno bi ovaj, znali gde treba da idemo i kako treba da se ponašamo za budućnost. Ti definitivno nisi zatvoren u kutiju, zato što pored sporta imaš jako veliki broj drugih interesovanja. Rekao si da ti čitanje nije strano i da si veliki poštovalac knjiga koju je napisao Ike. Da. Pa David Ike piše o tome, da. David Ike je... ja sam isto upoznao šamana iz amazonske džungle i isto imam iskustva s tim stvarima i to su neke stvari koje imam otvorio oči. David Ike isto posle jedne seance s šamanom. Ovo isto otvori oči i shvatio sam ovaj matriks u kome živimo. I izuzetno poštujem like delo njegovo i mislim da je izuzetno hrabar čovjek da u današnjem svetu sve to kaže. Isto ko što verujem da je, isto ko što poštujem ovog Gorana Šarića koji je takve stvari izdao. On je Hrvat, on je iznao tezu da su ovaj, odnosno ne Srbi, nego Vinča, da koji u srcu Srbije da je najstarija civilizacija u Evropi. Tako da, David Ike je stvarno jedan fenomenalan lik i svakom preporučio njegovu knjigu da pročita, iako ćemo možda biti ono sve to kao jako puno informacija, teorije zavere, ali na kraju dolazite do jedne istinite činjenice koje, mislim sve su istinite, ali dogovorite, najbitnije činjenice koje i monasi propovedaju, i religijski ljudi, i istočnici, filozofi, i jogi, a to je da je, to je naslov njegove knjige, kaže, ljubav je jedina, beskrajna ljubav je jedina istina, sve ostale iluzije. A upravo to je moj mišljenje, znači moja religija je ljubav, Bog je ljubav i sve ostalo ovo što vidimo u materijalnom svijetu, ja mislim da to je iluzija, u stvari jedna igra života, ono u kojoj mi treba da učimo lekcije. Mislim, to su neka moje mišljenje, to su sad konkretne stvari koje sam, eto tebi imaš čast da sam prvi put iznao to u javnost tebi. Hvala ti na tome. Inače, ne pričam o tome, mislim svaki čovjek treba da ima za sebe svoju introspektivu, svaki čovjek ima svoj put i dobro je ako delimo iskustva, ja često volim se nađem kod mene kući sa prijateljima koji su isto tako duhovni, koji vode i onda sedam i pričamo o duhovnosti, tako ima svoje, naravno, iskustva i viđenje i čovjek raste jednostavno kad se priča o tim stvarima, čovjek stalno raste i upravo mislim da je, ono što ste rekao, smisao života da je čovjek u smislu da je upravo evolutivni rast, da čovjek jednostavno evoluira svesno i da duhovno raste, da se jednostavno vrati svom izvoru koji je beskrajna ljubav. Nisi se ograničio samo na književnost, jedno od tvojih interesovanja je muzika, pa si prenao tu poeziju iz Ringa na muzičku pozornicu. Šta te je postaklo da u tim retkim trenucima, kad nisu bandažeri na rukama, uzmeš gitaru? Ja volim da kažem da mi je sport, to kao što ti rekao, dao kičmu, disciplinu, a muzika mi dala širinu. Znaš, muzika mi dala stvarno jedno, zahvalan sam Bogu što mi je to donao muziku u moj život i što sam počeo da kao klinac da sviram gitaru, počeo da sviram gitaru zbog devojaka da bi bio faca u društvu, da bi kao me devojke naš vodale, međutim ti shvataš da tu taj baksuz koji imaju muzičar, da ti kad sviraš gitaru i kad pevaš ne možeš da muvaš devojke, znaš, nego svi oko tebe muvaju, a ti on sviraš gitaru, ti si zabavnjak. Ali u svakom slučaju zavolio sam rock'n'roll, zavolio sam muziku, sviram gitaru, to je skoro 20 godina i jako bitna komponenta u mom životu, bez koje ne bi mogao i zbog toga da to volim kvalitetnu muziku, znaš, ja čak slušam i country i taj blues, volim crnački blues tih iz 50-ih, to obožavam, jer to su sve pesme koje čovjek uzme na gitaru sa 3 žice i on prenese svoju životnu patnju koju je imao, znaš, ono, kroz tu gitaru i kroz tu muziku, na te 3 žice, znaš, i kroz taj njegov, glasa žice, znači to je jednostavno takva emocija, to je nevjerovatno jako bitna komponenta u mom životu, a posle toga došlo, naravno, to da sam posle smrti, onda sam počeo čitam jako puno i upravo mislim da u stvari muzika ta komponenta koja mi je dala tu širinu, posle smrti od sada sam dobio neku novu dimenziju, isto vodim, počeo sam vodim, čitam za neke različite stvari, da se interesuje neke različite stvari i eto, i danas sam tu, gde sam, 33 godine imam dosta toga u glavi i idemo i dalje, naravno. Ali muzika kod tebe nije ostala samo na nivou hobija. Ti si
koliko sam čuo, dosta dobar muzičar koji je da imao tu privilegiju da bude gost Atomskog skloništa. Ja sam uvijek tako skroman, nikad ne mogu sebe kažem da sam ovaj, ne znam kakav muzičar, ali ja mislim da nisam nikakav muzičar. Ovaj, za mene kažu da sam najbolji muzičar među kickbokserima, najbolji kickbokser među muzičarima, znaš. Šalim se, ali ovaj... Teško da ćete neko demantovati da, vas tog aspekta kickboksera. Ali ovaj... Ali... Kad sam krenuo da se bavim sportom, tad sam krenuo da se bavim muzikom i prirodna čežnja čoveka ovaj, da bude poznat u nečemu, da se ostvari u nečemu. Ja sam sebi zacrtao, ići ću biti vrhunski muzičar, ići ću biti vrhunski kickbokser. U to vreme sam slušao stalno ACDC i ovaj... I bio sam fasciniran od Briana Johnsona, ono, vokalnim sposobnostima i ja sam nosto pevo i tako sam namestio grlo posle 5-6 go 7 godina da ja taj recimo glotus taj dignem. Evo sad recimo jučer sam baš snimali epizodu, ovaj tvoj slučaj poznat, kada sam glumio Robert Plant iz Led Zeppelina i peo sam Stereo Heavy i na kraju jedan visoki domovići, sad recimo Ivana i Negati, Ivana Kokić, da su ljudi knez pevač koji su ljudi koji su muzičari najbolji koji imamo. Oni koji, joj, kako si otpeo svaka ti čast, kako si tačan bio, kažem, ljudi su me zezad, znaš, tako da ja sam sebe ne čujem, ne vidim, ali vidim da ljudi reaguju na to pozitivno i obično kad tako neko zove neke svoje svirke na koncerte svoje, svojim bandom što imam, ljudi kao, a doći ćemo kao naš kino, kad ja opevam to što imam repertoara, onda oni dođu ovako, pa mi smo znali ti tako pevaš, ja kažem, čovječ, zvao sam na koncert, ne biti zvao na koncert, onda da neka džabu priča, znaš, nego pravi koncert, onda dođe 10.000 ljudi, čovječ, na Oktoberfestu smo pevali, svirali smo u Dogstock festu, bilo 15.000 ljudi, znaš. Tako da ne povezuje ovaj moj sport sa tim nekim vrstama ovaj, umetnosti kao što su muzika, a čak sam i se slikanje bavio, kad sam bio mali imao talent za crtanje, brat i ja, i koji je bio bokser, moj stari brat je bio bokser, ovaj, on ima jako obojci imaju talent za slikanje, samo što je sve to stvar koliko razvijaš talent. Ja upravo zato mislim su deca koji se nas ukalupljuju u kutiju, ovaj, kako ti kažem, pogrešno se to radi, mislim da deca treba da se puste, razviju svoj puni potencijal, jer mi ih učimo nekim gradivima koje su pisane pre 100-150 godina, znaš, kada je osnovnoškolski, kada je školski se napravio, mislim da danas učimo te stvari. Ali vi se kad shvatite da koliko je čovek, dete neograničen potencijal mogućnosti i sposobnosti i darova, samo je pitanje kako će se usmeriti. Ja sam učio, jer recimo, nije čula nikad za violinu, ali ja znam da je violina jako težak instrument, ja šaljem na časove, idemo jedan put na jedan časov i to kroz igru, ja kažem ljubav, idemo na časove, pa ćemo posle toga na krofnu i ovo je super, idemo, znači. I on sad svira violina, razvila mu, ono, mislim, sposobnost da okrene ovu ruku na pačke, da stoji sve vreme, da neprijedan položaj i da drugom rukom, znači, jako teško je, ne znam, svira gitaru, pa gitara je malo prirodniji položaj, jako teško je za malo dete. Onda šaljamo sportić, pa šaljamo, ide na klavir, pa ide na solfeđe, to se tako kroz igru, sve kroz igru, ja učim slova, ja znam već 15-16 slova, ja imam već 4 godine, nepunih 5. Samo im davati što više, bombardovati sa što više zanimljivih stvari, ne da je ono kao sedi puči, ne, sve to kroz igru, moće da sve to što radi voli, hvala Bogu da kucam drvo, i ovaj, i ono, mislim da upravo to način koji treba se ispitavati, da im daš sve što možeš, i da ih pustiš jednostavno posle da se oni sami razvijaju. Reci mi, pošto smo govorili o umetnosti i konkretno o muzici, smatraš li upravo kao i slikarstvo da je i muzika i uopšte taj kreativni vid izražavanja danas možda i jedini glas koji ne podleže nekoj kolektivnoj cenzuri? Da, to si jako lepo rekao, to mislim da jeste, ali opet muzika je malo tu diskutabilna po tom pitanju, to što se danas dešavaju takve muzički pravci kao što ste imali. Ja mislim da je gran produkcija u stvari najveći genocid koji učine naše zemlje. Kad su počeli grand pesma, to ne znam, Minimax i te pesme koje su promovisale seks, blud, razvrat, nemora, stvarno, to je jednostavno uništilo našu te generacije koje su posle, ne znam, te 90-ih, rat, pa ovo, pa ono, to je tako, ne znam da se čuo za Dalesovu doktrinu, jesi čitao Dalesovu doktrinu? Ne. Eto, imaš zadatak da pročitaš Dalesovu doktrinu i da dovedeš nekom ko je poznata Dalesova doktrina, ovaj, kako uništiti jednu naciju, vaspitanim decu, znaš, i posle dugo niz godina ta deca će biti ljudi koji će odlučivati o budućnosti, naravno, a pošto su naučeni, pošto su nevaspitani, naravno će doneti pogrešne odluke. I, tako da mislim da je jako bitno da čekaj, koje pitanje je bilo sad, pitao si me za muziku, da? Da li je muzika? Tu će sad nešto iseći, da? Može? Da. Da, sad ću da, mislim do ovog dijela kad sam stavao samo sad pa ću nastaviti. Jako mi se sviđa jedna definicija za muziki kao umetnosti,
Kaže, muzika je jedina umetnost na kojoj ne može da padne prašina. I stvarno muzika koja je prava i koja je emotivna i koja nosi emociju u sebi, ne može nikada da zastari. Recimo, moj otac slušao Rolling Stones-e, ja nisam slušao, ali kad sam čuo pesmu Angie, koja je ono toliko emotivna, ja i danas slušam tu pesmu sviram gitari, ali to ne jednostavno večno će da traje, ne može da se padne prašina niti ne može da se uništi, tako da mislim da muzika je nekako lepo vrsta umetnosti, ako je prava iskrena. Danas je na mnoge kodekse pala prašina i došli smo do jedne situacije gde ljudi puno češće zavode izgledom nego umom. Pa, zbog čega je to? Pa to je taj apsurd, mi danas sudimo o ljudima, odnosno o knjizi po koricama, znaš, danas se postali, toliko je to društvo se pretvorilo u to materialističko društvo, toliko smo postali materijalni, toliko smo postali, ono, spustili neku svoju vibraciju na neki materijalni nivo, da i sve je samo materija, znaš, i to je jednostavno, ne shvatamo da smo mi mnogo više od materije. Često se danas dešava da ljudi se druže jednim i drugim iz interesa, to je danas 99% ljudi to rade, znači interesne grupe druženja, imate samo interes, hoće ja biti, ako se ne družim s nekim popularno, hoće biti ja popularan, hoće mi biti video, hoće biti lepo, hoću i da odušli nekog kranja, da su ljudi počeli da ste ovaj, dobili neke, da se muškarci, da tetoviraju obrve, da lakiraju nokte, da, znači, jednostavno neke stvari su otešle u kranjost, iz kranjosti u kranjost, ali, ovaj, što kažu, sve je to kako Bog zapoveda i biti to sve će trebati da doći na kraj, ovaj, nisam kompetentno da sudim, niti da pričam o tome. Ja volim našu tradiciju i trudim se da živim pod nekim tradicijama, modelima i da poštujem porodice, porodice svetinja. I to je najzdravija jedinica svakog ljudskog bića i mislim da porodica treba se čuva, a upravo mislim da je danas porodica na najvećem udaru, koja sve što se promoviše. Tako da imamo jako veliku odgovornost da stačavamo porodice, da, eto, opet kažem, obrazovamo tu, edukujemo tu decu da izrastu prave ljude. Naš poznati i pokojni glumac Pavle Vujisić izbjegavao medije opravdavajući to činjenicom da svako u sebi nosi neku ličnu intimnu škrinju koju nije baš tako lako demistifikovati i razotkriti. Zašto danas toliko polujavnih ličnosti ili ličnosti koje uopšte nisu u medijima daju sve da bi zauzela samo jedan stup u novinama ili nekim marginalnim i nebitnim časopisima? Znaš, ako mislim da su novinski bici ti mediji, da su ljudi shvatili da ti novinari koji ovaj, pišu te vesti, znaš, onko šok, ne znam, ovaj skinu gaći ili šok, ova ostala gola, znaš, ono, da ljudi se pale na te gluposti, da to je najveći, opet se vraćamo na pare, svako, znaš, najveći broj klikova i ko ima najveći broj klikova, najviše para zarađuje. Moram ti reći, izvini sada, da sam čak razmišljao koja bi gledanost bila da naslov bude šok Nenad Pagoni sve udari u emisiju. Da, eto. Pa znaš, to je sad nešto. Zato što ljudi ne vole normalnost, vole ovaj, svakakve razne varijante devijacija, znaš, i devijantnog ponašanja. I to je nešto što ljudi interesuje. Ja sam sad trenutno nosilac kampanje protiv vršnjačkog nasilja i ovaj, snimili smo 10 spotova za srednje školce i obićemo sad obilazni škola na teritoriji Srbije. I ti ne možeš da veruješ, mi smo radili istraživanje, koji je procenat dece koji gleda vršnjačko nasilje. I to ono što ti kažem, znači, ljudi vole da gledaju prostakluk, blud, nemoral, razvrat, to vole da gledaju. Ti ne možeš da veruješ koji je procenat dece koji gledaju, znači, sad vidi dete, neko ubija, to on gleda i razmišlja i naslađa, i kao šta će biti, znaš. E sad, ja sam obilazim škole, tako tih srednje i osnovne škole i držim ono, klinicima motivacijama. Mislim, motiviše mi da naši u ovom teškom odrastanju i da zemlji koja je ekonomski dosta bila razrušena i za sve, da naš nađu neku motivaciju da se bore, naši, da se u stvari vredi boriti za svoje ciljevi, za svoje ideale. I, ovaj, i onda sam shvatio da stvari ta deca koje su kao ti opasni momci, opasni dečaci u tim zadnjih klupama, da oni mene gledaju kao Boga. Če ne gleda ovako, ja dođem, on je u zadnji klub i sad i ovako gleda, znaš. I posle tako par tih predavanja, ovaj, nastavnici, profesori kažu, kao, mi u životu nismo imali da neko dođe ovako, da neko oni slušaju ovako, da oni kao obično se gađaju, pričaju, znaš, oni ne slušaju, nisu, znaš. I onda ja se shvatio da sam imao autoritet tim klinicima koji su upravo mogući nasilnici koji diraju drugu decu.
I eto, to je jedan način koji ja iskoristim svoje utice. Sad je obilazim školi i ti stvarno ta deca gleda mene kao, znaš, da mi je došla neki, znaš, ono, ja se oni poistveću samo, on će da bude jaki, on će da bude opasni, on će da bude ovakvi, onakvi. A shvate suštinu života kad im ja počnem pričati, zato što nije bitno pokazati koliko si jak prema nekom ko nije slav, nego pokazati koliko si ti jak u nekim životnim problemima i kad te život donese neki udarac, pomozi nekomu nevolji, pokaži empatiju prema pokaži solidarnost, pokaži toleranciju, znaš, budi kad te neko izazove na ne znam, neki problem, na neki učin, odbij to, recimo, znaš, ne želimo što na taj način, znaš, neke jednostavno pametnije stvari, pokušam da ih edukujem i da ih naučim, od nasilja. I onda je nevjerovatno, uporediš taj podatak sa ovim malo prije što smo pričali, da ljudi vole da gledaju te stvari, i onda shvatiš da dolazimo od toga da su danas sve te, u mainstream medijima sve stvari koje su pogrešne, da bi se ljudi, eto, kad kažem, zabavljali. To je još u starom Rimu izmišljeno, Cezar što je bacao hrišćana lovim, daj narodu hleba i igara i neće niko ništa pitati. Naš takođe pokojni glumac Danilo Lazović je imao ideju da se u srpske škole vrati hajduško vaspitanje. Pod tim je podrazumevao povratak tradiciji i vrlinama koje su nekad propagirali Karađorđe i Starina Novak. Šta ti misliš o tome? Pa Danilo Lazović, ja sam, kad sam se preselio na periferiju grada, živeći pre toga u stanu od 15 godina, sam shvatio koju stvari sloboda živeti u kući, imati svoje dvorište. I koliko su mi u stvari u stanovima, koliko smo zarobljeni, koliko su ove to neke konzerve, ono betonske kutije u kojima mi živimo. Znači. On nas je sam zvao kao čekača lifta. Da. E, tako je. I onda sam pročitao tu izjavu, Danilo Lazovića kaže, svuda, mislim, ne shvatam sebe, aristokratija me neko pogrešno ne shvatio, ali kaže, svuda u svetu aristokratija živi na periferiji grada i u selima. Znaš. To se zove i manje, a u gradu je ne manje, znaš. I ti si u gradu živi čekač liftova. I to je stvarno tako. I kako ti kažem, evo, mi imamo sad moja ćerka rođena, sin sa rođenim u kući, imamo ker, imamo mačku, imamo dva ker, imamo konja preko puta na salašu. Moja ćerka rođena sad znam da jaše non stop u kontaktu sa bubama, sa gušterima, sa zmijama. Ja recimo, moja mama meni, znaš, ono, moji roditelji, znaš, kad bi u gradu nisu imali prilike da imamo gušter, ja sad kad vidim zmiju, ja, znaš, ne bojim se, ali naša grada me da uhvatim, znaš, ona hvata zmije, gušter. I to je, mislim, odnos prema prirodi koji treba da učimo decu, da poštuje sav živi svet. I baš sam nedavno stavio jedan status na Facebook. Ja sam sedio u dvorištu i onda sam nešto, ima crtu i na oluku sleti buba, ovako zelena buba. I prva reakcija njihova je bila ovako, i sad čekaju moju reakciju. Ja se sećam tačno reakcije starijih oko mene, kada tako nešto, jao, znaš ono, i onda ja kao djete dobijem, znaš, sam dobio traumu od tih, tako se buba, znaš, kao jao, znaš, kao beže od toga, znaš. Ali sam se korigao, hvala Bogu. I ja sam tačno posmatrao tu njihovu, ono, tu esenciju zainteresovanja, znaš, ono, kao, znaš, kako će tata da reaguje, i ja sam odreagovao ovako, jaoj, vidi bubu, i te vidiš ti, od toga ono pogleda ovako, onako odmah ispitivački, naučnički pogled, znaš, onda sam ja njima proučavali bubu, imaju krila, pa sam on njima, pa se sliko, znaš, to je trebalo 15 minuta, oni su tu bubu posmatrali, mazili, znači, mislim, zelena buba, znaš, ono, samo je pitanje kako, ukalupljujemo svoje decu. Da ih ne stavljamo u kalup, jednostavno da ih pustimo da... Spomenuo si termin imanje. Neki moj lični stav je da kada bi Srbija bila kuća, njene temelje bi predstavljao istoka, njene zidove zapad. Postoji li ono dobro sa ove strane što možemo implementirati u naše društvo? Pa mislim da, mislim da sa istoka treba da preuzemo tu duhovnu komponentu koju treba mnogo više da osnažimo i da ojačamo i da unesemo u svoj život, a zapadnu materialističku kulturu možda treba da isto prihvatimo princip poslovanja i kako recimo da čovjek sebi obezbedi lagodniji ovaj materijalni život, da se ne bori svaki dan za svoju egzistenciju, ali kad se izbori za svoju egzistenciju, da ne zaboravi da radi na toj duhovnoj komponenti. To je neki model ponašanja koji sam ja sebi nametnuo u životu, znači ja sam okej, obezbedio sebi egzistenciju, ali to ne znači da sad treba da grabim ka još, daj milion, daj 2 milijarde, daj ovo, nego, znaš, ok, imam šta da jedim, ja gdje živim, da spavam, lepo živim, ok, ja sad da se bavim ono što je stvarno bitno, to je ta duhovna strana života. Rekao si da učestvuješ u dečijoj kampanji protiv nasilja i nekako nasilje koje se dešava i koje se realizuje je posledica toga u kakvoj sredini boravimo. Kako mi uopšte možemo najmlađe članove našeg društva zaštititi od tih falšnota i
od uopšte lošeg sadržaja koji se emituje. Pa što manje, moje mišljenje, da što manje kontakt sa televizijom, reality programima, zadrugama, danas sadržaja na televiziji koji se emituje. Mi smo, ja, u moje vreme, kad sam ja odrastao, tu su bili edukativni sadržaj, znači ono imao se životinsko carstvo, pa si imao ovo, pa si imao Branka Gockicu, gde te čovjek nešto uči, neke stvari te uči, gde danas nemaš toga šta tebe danas uče ljudi iz zadruge, iz parova, mislim. To je najveće dno koje se, mislim, dotakli trenutno ovaj, s tim medijima. I do što se takvim ljudima pišu, na naslovne strane krase takvi ljudi. Na naslovne strane treba krase pozitivni primjeri, sportisti, naučnici, deca koji su uspeli. Znači, kako sam nedavno bio baš na Exit fondaciji organizovala dodelu nagrada za kao youth heroes, kao mladim herojima. Znači, koliko deca mi imamo naučnika koji su, ne znam kakve nagrade osvojili svetskim herojskim prvenstvima, takmičenje. To je nevjerovatno. Iz kvantne fizike, iz matematike, iz fizike, znači, to je nevjerovatno. Znači, i oni nemaju mesta medijima zato što se zna koji ima danas u mesta medijima. Za njih čujemo kada odu iz zemlje. I upravo mislim na to način se zaštiti naša deca da se istaknu ti pozitivni primjeri, da se istaknu pozitivni primjeri, da se uvede kulturno obrazovani program svim medijima. Ja to apelujem i na sve ljudi koji imaju dodirne tačaka s tim, da se jednostavno kulturno obrazovani program mora da postoji za decu, jer neosporne deca provedu određeni broj sati dnevno uz televizor. Znaš, tako da, to je neki put. Ti si otac i verujem da ti deca predstavljaju srce srca. I ti naravno daješ svoj maksimum da ih najbolje vaspitaš, ali kako vaspitati roditelje koji svoje obaveze zamene sa najnovijim iPodom i onda umjesto sa decom slikaju hranu i kače Instagram storije? To je tako teško i to je takav, onako jedno, meni onako tuga u srcu me obuzme kad tako pomislim na koji je danas roditelj, znaš, to je jednostavno strašno. Ne kažem da ne sad sebe savršen roditelj, naravno, nego, znaš, kad ti, ne da sam bio u situaciji da sam, došao iz, bio sam sa prijateljem, išli smo neku turu od 7 dana, išli smo u Bukurešt, Moldaviju, Pridnjestrovlje, Ukrajinu, išli na Ukrajinu na moru i vratili se avionom. I sad u tom Pridnjestrovlju i Moldaviju, to su bivše sovjetske zemlje koje su, ako ostale, ekonomski nerazvijene. Ali šta sam zapazio, to je tako čisto ulice tamo. Ljudi toliko vode računa na svom okruženju u kojem žive. To je nevjerovatno. Znači, pa Pirić je jedna ulica. Nije to sad kao zapad, on kao da što nema. Ovi ljudi nemaju financije, nemaju dobar ekonomski standard, ali to je parkovi, priljavštine, znači, priljavštine i smećene ulice, nismo videli už nigde. I onda sam se vratio ovdje, imao sam šetajući kjera po gradu, jedno večer sam imao dugu šetnju, 17 km. I vidim jednu flašu na šetlaju, što je uzem tu flašu, podinem, bacim smeće. Posle 100 metara, tetrapak, znaš. I meni teško je, znaš, uzem flašu, stavim u smeće, znaš, ono, tetrapak stavim u smeće. I posle najvišaš par flaša, koja je uzeti jednu kesu, pa ću spustiti. Ja sam skupio dve kese flaša. I onda sam stavio status na Facebook, kako se zove, da sam, evo, ja sam svjetski šampion i nije mi sramota da skupim smeće. Jer treba upravo da pokažemo deci kako treba da živimo, znaš, i opet se sad pobjegao po pitanje, ti bila mi sad recije pitanje. Kako zapravo objasniti, da, važnost roditeljskog utjecaja i... Da. I posle tog skupljanja smeća, par dana šetam gradom, šetam na Keju, i vidim majku s kolicima, gura bebu u kolicima. I baca nasred Keja, baca kutiju od... Pazite, kej, novosadski kej, od stranda do cepaljena broda, to vam je šetač, pešačka zona, da na svakih 50 metara imate, na svakom delu imate kantu smeće. Ona je bacila, žena je bacila kantu, kutiju je plazma na keksnom ulicu. Ja sam došao, potrošao za njim, uzao, gospodin, reko, što ste bacili ovo? Pa kao vide kanta, znaš. E sad, to je ono što je strašno danas, jednostavno, znaš, sad, malo dete je lako obrazovati, znaš, lako je usaditi neke elementarne stvari, ono, fundamentalne stvari za dobar život, ali teško je vaspitati odrasto čoveka, znaš, i to je ono čega se ja bojim, da će današnje dece koje danas dorastaju, uz ove sve što se dešava danas, da će biti još gore roditelji nego što su danas neki roditelji. Ali iskreno se nadam, eto, znaš, ima dosta pozitivnih primjera da i sportista, i naučnika, i glumaca, i zdravorazumnih ljudi, i kao ono što ste rekao, mislim da sve vam kako treba da bude, da će se sviđaće nam dobro.
tebi su te osnovne intelektualne norme i normativi usađeni tako što si još u detinjstvu počeo da igraš šah. Sam čuo da ima jedna zanimljiva anegdota za tvoje male zasede komšijama ispred zgrade. Da, Ćale, učio igram šah kad sam bio mali, ja sam mislim zbog toga bio tako dobar taktičar u ringu. Ja sam mislio tri poteza napred, znači bukvalno ja u ringu ono tri poteza radim šta ću napred da radim. Da, ja sam Ćale učio igram šah sa nekih 6 ili 7 godina i onda sam ja često ta kuva skudice, znaš, ono, u kući je bila skudica, znaš, pa sam tako zaređio pare. Živio sam prizemljeno, ja stanem šahovsku tablu, znaš, ona čekam komšija koji prođe, komšija koja će me partiju šaha, znaš, ona kao, ajde, partiju, kao da igram u 10 dinara, znaš. I ja tako ne smenim, znaš, onda njih pobedim. Onda ljudi neke nisu mogli da veruju, znaš. Ali su mi uglavnom svi volili, tako da je šah jako, nevjerovatna igra koju cijelo život me prati, to je isto jedna stvar pored muzike i ljubavi prema umetnosti i čitanju šah mi, onda i danas igram šah. Da, šah je umetnost ratovanja, bez poginulih. Tako je. Da li su ljudi, posmatrano sa neke tvoje tačke gledišta i posmatrajući tačno ovaj trenutak, nekako lenji ili mrzovoljni za usvajanje onih znanja koja im neće koristiti baš tog trenutka? Pa mislim da je to jeste, zato što se danas svo znanje koje čovjek stiče je znanje koje će mu pomoći da stikne materijalno dobro. Znaš, i onda kad stekne materijalno dobro, onda shvati da je prazan i onda se dešava to da imamo devijantno društvo, devijantno čovjeka kakav je danas, znaš, onda se dešavaju razne devijacije u glavi, jednostavno da shvatite da materija za koju ste toliko dugo borili nije smisao života. Da bi bio vrstan sportista, vrstan šahista, jako dobar muzičar, moraš posjedovati neverovatnu količinu discipline. Ti si je posjedovao, posjeduješ je još uvijek. Kada se osvrneš na svoj dosadašnji život koji je tek na početku i kada pogledaš sve te prijatelje pa i svoje roditelje koji su radili neki osmočasovni posao ili 10 časova dnevno, ne dozvolivši sebi da izađu iz komforne zone, koje su po tebi prednosti, a koje mane tvojeg zanimanja? Ja sam glavna prednost mojeg zanimanja što sam mogu da imam svoje vreme koje sam teo za sebe. I nisam imao autoritet glavi šefa koji će mi govoriti kada ustanem, kada spavam, kada dođem na posao i to. Radio sam to iz ljubavi. To je prva osnovna komponenta, da možeš nešto voliš da radiš. Ne da ideš u kancelarijski posao koji ne možeš da radiš zarad neko drugo. I bio sam sam svog gazda. I upravo mislim da je to prednost što sam mogao sa strane da posmatram sve svoje prijatelje koji su imali takvu vrstu posla, koji su morali da rade za neko drugo nešto što ne vole. I kad ti imaš obavezu da radiš neko drugo 8 sati dnevno za platu neko koja je često mizerna, radit će tako 40 godina, doći do penzije i onda posle živeti od penzije koja je danas jako skromna, shvatiš da je to, nisi ostvario svoj put i potencijal. Mislim da deca i da omladina i da čovek treba da bude buntovan, ne u lošem smislu buntovan, nego treba da istražuje i treba da traži ono što voli, da kad nađe to što voli, da usmeri svu svoju energiju u to, jer to je njegov životni poziv da radi. Imate bezbroj primjera umetnika, muzičara, slikara, koji su isto tako izašli iz tog kalupa i usmerili sve ono energiju šta vole da rade i zaradili i ogromne pare i ogromni spokoj, kupili ogromno duhovno bogatstvo su stekli i onda shvatate da to stvari je nebitno, da radite to što volite. Danas se karijere profesionalnih sportista produžavaju. Ponešto zbog suplementacije, a pomalo i zbog drugačijeg pristupa. Mi imamo primjer jednog Formana koji je sa 46 godina bio najstariji svetski prvak u boksu. Pored njega Holyfield je i više nego ravnopravno parirao Valujevu do poslednjih 15 sekundi meča. 48 godina, da. Da. Da li razmišljaš o tom trenutku kada se napokon ugase sva svetla na pozornici, kada je Nenad Pagonis jedan drugi čovjek, jedna druga lično, šta onda? Ima jedan divan filozof i pisac, odnosno mistik, Gurdžijev. I on ima knjiga se zove Četvrti put i upravo govori o tome kako čovjek ne treba da ide, da se zamonaši, da se otuđi od svijeta, nego treba baš upravo, mu Bog da upravo u ovom svijetu, danas, u sadašnjem društvu, da se kroz te situacije koje mu život nameće, da postane svjestan sebe i jedna od tih njegovih vežbi je samo posmatranje, znači, da se čovjek samo posmatra i da jednostavno, vodi računa o tome šta priča, kako radi i kako diše. I ponovim samo zašto spomenuo Gurdžijeva. Pitanje što sam ponovim, molim te.
pitanju je strah od odlaska sa pozornice, od gašenja reflektora. I taj Gurdjieff je upravo objasnio ako čovjeka kao jednu mašinu. Imamo nekih četiri centra u glavi koje rade nezavisno, u tijelu koje rade nezavisno, emocionalni centar, intelektualni centar, mehanički centar i centar za seksualnost. I oni sve rade, znaš, neizvjesno sebe, recimo ja sad pičam s tobom i vozim auto, moj mehanički centar, znaš, vodi računom kako vozim auto, a intelektualni centar piča s tobom, znaš. I to je stvarno tako, i onda u stvari govori kako treba biti, kako treba naći gospodara. I da gospodarimo cijenim centrima, to je ono što kažu, um je jako loš gospodar, jako dobar gospodar ili loš sluga, to mi smo nas robili naših umova. I upravo on ima jednu jako dobru stvar rekao, što se meni jako svidjelo, a to je da svi mi smo skup usvojenih ličnosti. Znači, u mladosti su nam idoli otac, majka, brat, sestra, komšija, neko s televizije, znaš. I trudimo se da ponašamo njihove načine ponašanja i njihove ličnosti. I svako od nas je kroz život u svoje različite ličnosti, različite idole, različite vrste uzore i tako dalje. I šta se dešava? Kada je te prestane da bude dete? Neki 7, 8, 9, 10 godine, tako. Tu prestaneš da se raduje životu. Sjetiš kako se, mislim, ja sam vidim svoje djece kako se raduje životu, kako se raduje svakom trenutku. Mi smo prestali se radujem životu i uspali su neko tu kod tečina, aha, sad moram da budem, hoću da budem kao Marlon Brando, hoću da budem kao ovaj bokser, hoću da budem kao Muhammed Ali, znaš. I počeli smo da dobijemo da nakupljamo te razne vrste ustavnih ličnosti. Ali šta je bitno? Ona suština. Ono to je danas dete, recimo kažeš dete danas, to je ono je suština, on je mu sad plače, on će plakat, on se smije, on će smijeti, on je mu se igra, on će se igrati, znači radi ono što voli. I upravo mislim da je suština čovjekova najbitnija i da čovjek kad ostane sam sa sobom, da treba da zna koja je ta suština, kad skine sve maske, da zna koja je ta suština, i onda ti je nebitno da li si ti na pozornici ili nisi više na pozornici, da li si u ringu ili nisi više u ringu, da li si u medijima ili nisi više u medijima, ti si sam sa sobom, znaš ko si, znaš šta si, znaš šta je bitno u životu i koliko god da si sam, jako velika razlika između usamljenosti i samoće. Usamljen čovjek to je stanje duha, a samoće je nešto korisno za čovjeka, tu može da ima jako dobru introspektivu u sebe i da shvati šta je bitno u stvari životu. Tako da ja sebe smatram, i kad nisam na pozornici, ja mirno legnem, mirno zaspijem, probudim se isto spokojan i mislim to najbitnije u životu. Rekao si do sada nekoliko puta da je ljubav i dobročinstvo kapital koji se umnožava deljenjem. Šta te je postaklo i kada si prvi put osjetio tu potrebu da pomažeš drugima? Meni je poznato da si svoj pojas prodao kako bi pomogao lečenju jedne devojčice. Pa, ja mislim da to najveća stvar koju je meni otac ostavio, mi ništa materijalno nije ostavio, bukvalno ništa. Sam se stvorio svoje 10 prstiju pošteno, a upravo u manje što mi je ostavio, to je najveća stvar, a to je ljubav. On je svima pomogao, iako nisu imali para, on je pomagao da kreću ljudima, radio, popravio kola ljudima za džabe. Znači, uvijek je pomagao ljudima i ja sam prepoznao tu empatiju u sebi s nekih, kad je on umro otprilike, 20-21 godinu. Kad ti shvatiš da ti prođeš pored nekog ko nema šta da jede, a ti imaš para u džepu, možda mu kupiš, ne možda mu daš para, možda mu kupiš da jede, da shvatiš pekaru, jedan mali čin ljubavi, znaš ono. I prije puta kad sam to radio, sam osjećao jedno ogromno bogatstvo ovde, jedno neopisivi osjećaj ovde u grudima, koji je tako intenzivan bio, da sam se ja toliko lijepo osjećao, naravno, da taj ceo dan se lijepo osjećao, znaš. I onda sam tako prepoznao stvari tu empatiju prema ljudima i usmerio sam najviše to na bolesnu decu i na socijalno ugroženu decu, znaš, jer ja mislim da je njima to najpotrebnije. I uopšte ne mislim da je loše sad, treba menjati iz korena, sad kao uzeti dete pa kao dati mu, ne znam, milion, ne znam, ne. Treba mu obezbediti osnovne uslove za život, da bi dete moglo samo da se razvije, samo da radi na sebi. Ako ti imamo dar sve, on neće biti niko ništa, znaš, nego treba mu obezbediti osnovne, znaš, to stvarujemo gde imam par porodica, posebno mi je draga jedna žena koja već dugi niz godina pomažem, samohrana majka iz Krupnja.
ima troje dece, znaš, i pre 6 godina sam vidio na Facebooku, ja sam se javio da pomogim, od 6 godina nju, kako da kažem, nije to znam kakva pomoć, ali uvek kad je nešto treba, uvek me nazove, uvek ja pošaljem i novci, šta treba, i odeću u garderobu, i moji prijatelji, i tako dalje. I jednostavno, njoj je jedin cilj da izvede deca na pravi put, ja kažem, to i tako, to i treba da bude jedin cilj, uspjet ćemo zajedno tomu, odškodujte deca, sami bude borci, nauče da budu borci, jer mene život nije mazio, ja sam nisam imao štene, pa sam postao borci u životu, zamisli da sam imao sve u životu. Znaš, to ti uporedi bi ti kao da čovjek živi, recimo, u svemiru, bez težinskog stanja, znaš, ne kreće se, nemaš otpora, nemaš nikakav otpor, mišići ti atrofiraju. Znaš, kako mi čovjek misli da nabiluje mišiće, tako isto i glava isto, mora se biluje kroz životne probleme. A smatraš li da su deca naše najveće bogatstvo, koliko god to stereotipno govorimo, i da su možda i jedine sudije i posmatrači koji će bez ustezanja reći kad je car go? Smatram, da, to je jedno... Oni su takvi, ja gledam sad moji decu i svu decu s kojim sam u kontaktu, tu su takvi jedni anđeli i tako jedno plemenite, iskrene duše i... Često meni nekad moja ćerka ne kaže neke stvari koje se ja našao zapitam, čovječe, je li moguće da ja nisam video ovo ili da ona to zna tako mala. I često se mi grešimo kad se postavljamo veći odnosno na djecu, iskusniji odnosno na djecu, znaš. Jer djeca su bliže tom izvoru kojem mi tek treba, znaš, da dođemo, koji zaboravimo. Oni su mnogo bliže tom izvoru i deluju iz srca više, znaš, sve radi iz ljubavi i srca. Tako da često djeca nama treba budu učitelji. Nenad, imam još jedno pitanje za tebe. Šta bi današnji Nenad Pagonis koji je prošao kroz toliko ratova i borbi, poručio Nenadu Pagonisu, dečaku koji je odrastao u jednom vremenu inflacije i nemaštine, da, i koji nije znao kako će sve završiti? Uf, jako teško pitanje, to je baš, baš filozofsko pitanje. To ima, postoje jedna vežba, meditativna vežba, koju sam jedno, 2-3 puta radio kad se čovjek vizualizuje sebe u mladosti kao dečaka, zavezavaju sebe kao dečaka i u svoj toj vizualizaciji ti u stvari njemu daješ neke poruke i zagrliš ga, znaš, i to je jako moćno, jer čovjek često plače posle te vežbe. Ja mislim da bi mu, prvo bi mu, vjerojatno bi mu napisao knjigu našeg saveta, ali mislim da bi rekao samo da sluša svoje srce i da upravo ono što je David Icke rekao, da je ljubav je jedina istina, sve ostalo je iluzija. Nenade, hvala ti što si bio naš gost danas. Hvala i tebi puno na pozivu, zato mi je drago da vodim ovako, da smo vodili ovako, kako da kažem, edukativan razgovor i mislim da će, da ovakvih emisija bude što više, da zovete u goste, naravno, ljude koji imaju što da kažu i da ostave neki utjecaj u društvu, ovo je mnogo zdravije nego što danas imamo u mainstream medijima, tako da vama svaka čast na tome što radite i družit ćemo se još. Hvala ti na tome, mi ćemo se truditi da podržimo prava mišljenja. Poštovani gledaoci, bio je to Nenad Pagonis, do sledećeg gledanja insistirajte na onim malima, opet značajnim promjenama. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.